Naš današnji gost je video da nema leba u politici i prešao je u novinare, a velika su očekivanja pošto očekujemo da kao sad opozicioni novinar intervjuiše Vučića. A kakav je to život, koliko para ima u opozicionom novinarstvu, reći će nam Nemanja Šarović, naš današnji gost, novinar sada KTV-a, inače lider pokreta Ljubav, Vera, Nada. I evo čovjek koji će intervjuisati Vučića i postaviti mu sva ona nezgodna pitanja koja ne sme da postavi Žaklina Tatalović. Dobrodošli i evo, hoće li biti više tog intervjua sa Vučićem? Evo da krenemo od toga, kada će biti ne znam, mislim da će biti, ubeđen sam da će biti i pretpostavljam kad se malo smiri još dok prođu ovi praznici i dok se budu konstituisale ove skupštine i republička i gradska, mislim da će to biti neki trenutak koji će biti pravi da se sumiraju rezultati u ovome trenutku. E sad, što se tiče pitanja koliko ima para u novinarstvu, zaista lezlav, nisam dugo u novinarstvu. Da vas plaća? ne, ovo sve što sam radio, radio sam kao i u politici iz ideala sad, koliko je to pametno, ne znam, ali radio sam pre svega da bi dao neki svoj doprinos toj i političkoj sceni, i javnoj sceni, i da bi upravo to ja pitao ljude sa političke scene, ono što bih inače, da kažem, kad gledam neke njihove emisije pitao, a što ih ne pita niko od novinara. Mm-hmm. I mislim da tu nema te podele režimski novinar, opozicioni novinar, ili si novinar, ili se ponašaš kao novinar, ili ne. Dakle, potpuno je sve jedno, kaš režimski ili opozicioni, to znači da i jedan i drugi imaju agendu i mi to vidimo na primjerima s jedne strane, ne znam, RTS, Pink, Happy, to su kao režimski, a s druge strane imamo novu SN1, to su kao opozicioni mediji, opozicioni novinari, a suštinski ni jedni ni drugi nisu novinari u pravom smislu te reči. Jer jedni i drugi imaju svoje favorite, jedni i drugi, da kažem, samo što se ne upišaju od sreće u gaće kad im dođe neko koga oni žele da protežiraju, onda su kao nešto goropadni kada je preko puta neko sa kim ne dele političko mišljenje, ne dele političke stavove. Ja se trudio da gostima pre svega ne postavljam ista pitanja iz emisije u emisiju i drugo da ih pitam ono što drugi nisu na drugim televizijama, da ih malo dovedem i u neku neprijatnu situaciju da objasne stvari koje na drugim televizijama nisu mogli. Mm-hmm. I nisu morali pre svega. Dobro, bit će zato zanimljivo sa Vučićem ako uopšte bude, ali zašto on nije pristao tokom izborne kampanje da se pojavi ili nije imao vremena zbog izborne kampanje? Ja mislim da je on tu procenio daleko od toga da nije imao vremena. Vi ste videli da je za neke medije imao vremena. I on je praktično svakodnevno išao po medijima, ali išao po medijima koje kontroliše. Išao je tamo gde je znao da neće naići na bilo kakav problem. Ne mislite valjda da je, što je otišao kod Ćulibrka, što je otišao da radi intervju u Ninu, a nije došao na KTV. Mm-hmm. KTV je televizija na kojoj on mnogo puta dok je bio u opoziciji, gostovao bezbroj put. Ali je očigledno znao da će kod Ćulibrka naići na onakav prijem na kakav je naišao i što se mene tiče, taj intervju je maltene bio gotov u prvoj rečenici kad je Ćulibrk rekao pa dobar dan, dobrodošli gospodine predsjedniče, već iz tog odnosa je bilo jasno kako će dalje ići intervju. Ja sam ga pogledao naravno do kraja i mislim da je dozvolio Ćulibrk Vučiću da priča apsolutno istu priču koju je pričao na Pinku i na svim njegovim i zvanično njegovim medijima, a to mu je poslužilo da se pokaže pred svojim biračkim telom i da kaže, evo vidite, ja smem da odem i kod ovih koji me godinama kritikuju i rasturio sam ih tamo, sve sam im isto rekao što pričam na drugim televizijama, što pričam kod Vučićevića, što pričam kod Marića, nikakve razlike nema. Dakle, to je bila njegova pokazna vežba i svakako da intervju koji će imati kod mene
neće biti takav i mislim da je to osnovni razlog što on rekao je bolje ipak da idem posle kampanje, jer posle kampanje je opet manja potencijalna šteta nego što je bila pre i u toku kampanja. To je svakako intervju koji će gledati čitava Srbije i koji će izazvati izazova i kada je najavljen veliku pažnju, a kada dođe do njega, ja negde mislim da će doći, mislim da će biti veoma gledan. A svakako, ako dođe do njega, bit će milionski pregled, ali tokom kampanje, ako već neće on, mogli ste pozvati Vulina, Gašića, Brnabićku, oni su imali više vremena tokom kampanje, da, pošto nisu učestvovali u njoj. Ja sam, da kažem, kad sam pravio taj spisak, prvo sam najavio da ću napraviti emisiju i da ću pozvati, onda su ljudi neki predlagali na Twitteru i na društvenim mrežama ko su ti koje bi trebalo pozvati. Da zovem Anu Brnabić, ja mislim da je besmisleno. I bilo koga od njih. Znači, da li zvao, nije bitno, Žiko Obretkovića ili Anu Brnabić, u čemu razlika? Nema razlike. To su ljudi... Žika je preminuo. To su ljudi, pa dobro, izvinjam se. Znači, to su ljudi koji ni o čemu ne odlučuju, to su ljudi koji su politički fikusi, to su ljudi koje on može da zameni u bilo kom trenutku da ih pusti niz vodu. Ne bi tu ništa ni dobio, a ubeđen sam da se bilo ko od njih ne bi ni odazvao. Sada zovem tu neku treću ligu naprednjaka da bi kao neko došao iz Srpske napredne stranke i to je bilo besmisleno. I mislim da je veoma važno i to ljudi koji su odbili. Vi kad pogledate, odbio je Vučić. Odnosno, prihvatio je, ali je rekao, posle izbora. Odbio je Đilas. Pa je onda on, kad je bio na KTV-u, jer oni svi dolaze, i ovi koji su odbili, dolaze kod drugih voditelja. Znači, i Đilas, i Marinika, i Borko Stefanović, odbio je Boško Obradović, odbila Milica Đurđević-Stamenkovski, odbio Miloš Jovanović. Svi su oni u kampanji dolazili kod Aleksandra Dikića i dolazili su kod ovoga Danila Vidakovića, to je ovaj novi voditelj koji vodi emisiju Bez pardona. Znači, nemaju ni problem s televizijom, ali su imali problem da ipak odgovore na malo teža i škakljivija pitanja. Vi se znate sa Vučićem, mislim, kako je tekao taj razgovor oko tog intervjua, oko ponude za intervju i to? Mislim, prvo, kako ste došli, verovatno preko starih radikalskih veza do telefona. Ne, nego preko vaših novinarskih veza. Pa evo, ja nemam taj broj novi, mislim, imao sam neki stari davno. Ne, ja većinu brojeva tih ljudi nisam imao. I Daniel, vlasnik ATV televizije, dobro, znači on mi je dao, on je nabavio brojeve telefona. Ja sam prvo uputio na javni poziv na Twitteru, a onda sam posle napravio jednu poruku opštu, znači gde sam rekao dobar dan, ovde Nemanja Šarović, gospodine taj ili gospođo... Gospodine Vučić, za njega i, interesuje... Znači, za njega napisao, nas interesuje kako kažem, je tekao znači, taj... Napisao sam svima tu opštu poruku gde sam rekao vodit ću emisiju Bez straha na KTV televiziji, pozvani su istaknuti, znači lideri stranaka, istaknuti ljudi na političkoj sceni, da li mogu da računam Vučić na vas nije kao lider gosti? Stranke. I pazite, sad to sam poslao svima. E sad, jedino sam za Vučića dodao, njemu sam napisao i to pošto si ti uvek bio hrabar, da li mogu da računam na tebe kao gosta? I prošlo je 3 dana. Ja sedeo u kafiću tu sa jednim prijateljem, prepodne je bilo, pili kafu, malo razmenjivali misli o aktualnoj političkoj situaciji, zvoni telefon, na WhatsApp je zvao. Ja se javim, zdravo, Nemanja, Vučić ovde, ja kažem izvoli. Pa kao, onda je krenuo od toga baš, kao da nije u redu to kao što sam mu napisao, ali ja kao to sam rekao, kako je rekao, licemerno ili neki sličan izraz je upotrebio. To za hrabra? To da je on bio hrabar. A što ja je počeo bilo... se smijem i ja kažem, pa dobro Vučiću, što možda ja tako i mislim. A on kaže, evo i sad se posprdno smeješ dok to govoriš. Ja kažem, dobro, upravo si, idemo dalje. I onda je rekao kako je on spreman da dođe u emisiju i da odgovori na sva pitanja, kako nema nikakav problem, ali da dok je kampanja, da on ima previše obaveza, da ne može da stigne, ali kad prođe kampanja, da će on doći, da će odgovoriti na sva pitanja. Znači, eto, nema... To je, znači, razgovor je trajao manje od minut. Nema... Je,
Nema, da, vremena, to sam eto i pitao, ono, da li nije imao vremena zbog kampanje, a da da intervju koji je deo kampanje. Ne, on bi svakako da je procenio da će mu to biti korisno u kampanji, Da. on bi došao, jer pazite, on se javio posle 3 dana, nije on neko, Vučić je kao prvo čovjek koji planira stvari mnogo unapred i to je ono što naša opozicija ne shvata. Oni ovu čitavu kampanju imaju isplaniranu pre pola godine. Da. I on je u toku kampanje samo odrađivao sve što je unapred isplanirao i možda malo neka fina štelovanja pravio, slao određene poruke za još neke fokus grupe i slično. I meni je tad bilo jasno da on to planira, znači za kasnije, ne za kampanju, nego za mesec, dva unapred, ali sama činjenica da je prošlo 3 dana, govori o tome da je on dobro razmislio. I što je još zanimljivo, pošto ja nisam ni gledao u telefon, kažem, tu smo sedeli u kafiću, a posle kad je prekinuo, onda sam video da je bio još jedan propušten poziv sat vremena ranije od njega. Znači, da li dok sam bio u kupatilu ili nešto, on je zvao, ja se nisam javio, i onda je prošlo sat vremena, ponovo je zvao. Znači, očekujem da će doći, bilo bi, da kažem, besmisleno da kao se prijavi i javi, onda kao da se pravi lud. Hoće tražiti Mislim da je pitanja to unapred. iza njega, da je to iza njega izazov. Jedini uslov koji je postavio, on je rekao da nema seckanja. Ja kažem naravno da neće biti seckanja, odnosno kaže da bude u direktnom prenosu. Ja kažem nema problema. Direktno, aha. Da. Znači, to je jedini uslov koji je postavio. Vidim posle na Ninu, na primjer, da nije tražio da bude u direktnom prenosu, valjda je u njih imao A volite kao više izazove malo. poverenja, ali za mene je to isto idealno. Ja mislim da je to i za gledalce idealno, jer na taj način će ljudi najbolje videti kako ide razgovor, da nema nikakvih priprema, da nema sečenja, da nema izbacivanja. Znači, kad se prave neke pauze za reklame, one su veoma kratke. Znači, neće tu sad biti pauza od 5 minuta ili ne znam ja koliko, Ma napravi dobro, da, se... mislio je nema Da. seckanja delova, To izjava, je naravno, izbacivanje i tako ali dalje. to je moguće ako se snimi unapred, pa se posle Da. secka pa emituje. To radi Marić. Pa Milomir Marić kad išla ćirilica direktno, on u direktnom prenosu ono ide jedno, a on posle isecka pa u reprizi pusti drugačije. Eto. Znači to je... A zamislite šta tek Al radi... sad može da se vrati 7 dana Ne, unazad, ne, ali on i kad bukvalno, snima, ili ja da. znam, na primer, ranije, kad je, na primer, njega je Vojislav uslovljavao da ide direktno u emisiju, jer je znao kakav je. Ali on većinu ovih emisija Ćirilica snimi. I onda iseče, baci šta mu ne odgovara, pusti to što odgovara. I on to uradi kao satarom. Vi ako gledate neka njegovu emisiju, vidite da ima naglih prekida. Znači, to je njemu ko dobar dan. Da, a šta ste mu već spremili kao pitanje, neko pitanje da nam kažete koje, recimo, Žaklina Tatalović ne sme da postavi jer radi za N1, možda Pa nešto dobro, vezano oko neću ja sad, Kosova i Metohije, tako. da, neću ulaziti u pitanja, mogu i ljudi, evo, kad budu, o tom potom, kad budemo znali kada će biti datum, otvorit ćemo malo i javnu debatu, pa nek ljudi napišu šta oni misle da treba pitati. Ja ne vidim razlog da unapred, znači, evo vi kad smo se dogovarali za ovu emisiju, vi ste meni poslali poruku jutro, da li treba se čujemo oko tema, ja sam napisao, ne treba, ja odgovaram na sva pitanja. Ja lično ne mislim da političarima treba unapred davati ni teme ni pitanja. Znači, došao si, Ne, hoćeš da vodiš teme su državu, manje više. moraš da budeš spreman za svako pitanje, da odgovoriš na svako pitanje. Ako nisi sposoban, onda nisi za politiku, onda skloni. Meni je, na primer, evo, ja nikome od gostiju koji su dolazili, znači nikome nisam bilo kakva pitanja slao unapred, jedini koji mi je tražio unapred, koji me je pitao koje će biti teme, je Vuk Jeremić. Koje će biti teme, ja napišem pa aktuelne teme. I onda je tražio pitanja, pošaljem mu napred, ja naravno nisam hteo, jer ne mislim da je to korektno. Šta to znači, kakva je to emisija, ako ja dam pitanje unapred i vi naučite ko pesmicu i onda to recitujete? Mislim, to je Ma besmisleno ne, potpuno. dobro, teme je u redu, pitanja baš i Ali nije, aktuelne teme... ali teme, ajde da se, ali to ne znači baš striktno Da. da se ne sme postaviti neko pitanje i tako dalje. To ne znači to. Ali
Pitanja ali, za evo, Vučića, evo, to da vam kažem. Pitanja za Vučića neće sigurno znati niko. Znači, to ću pripremiti ja. Ja sam pripremio predloge, ali to je na kraju. Možete, nije nikakav problem, znači al, to da dostavite, evo, prvo, ali... A prvo bi bilo zašto... Ja imam neku svoju ideju kako taj intervju treba da teče. Aha. E sad, ljudi treba da znaju da to nije duel. Znači, mislim da će i Vučiću biti problem da se tome prilagodi. Jer ljudi su neki očekivali... Da kažem, drugačiji možda moji odnosi prema gostima. Ja sam sa svim gostima bio na vi. Čak i onima koje poznajem dugi niz godina. Uh-huh. Jer mislim da je to opet neki minimum korektnosti koji treba pokazati u takvim situacijama. I sve su uglavnom bile pristojne emisije. Bez obzira na to što je bilo dosta neprijatnih pitanja. Jedino neka koja je možda iskočila je ona emisija sa Radulovićem, ali zato što je on pokušavao mene da vređa, da omalovažava... Ali ja ni na što od toga nisam reagovao. Pazite, čak i kad je on rekao, evo on bi kao može on da se sprda s mojom političkom karijerom. Pa to što je bio Vučićev ministar 3 mjeseca, to nije karijer. A što se tiče političke karijere, dužine, časti i obraza, pa mislim da sam tu daleko u svakom smislu iznad njega. Pretpostavljam da ćete i Vučiću citirati njegove izjave kao što ste to radili Raduloviću, onako... Evo... A ima ih pregrš mnogo više nego Radulovićevih izjava Gledat koje može da se... Gledat ćete emisiju, ja se nadam da ćete biti zadovoljni. Da. Pa evo, mislim, predlog prvi, zašto ste... Ha, zašto ste ovaj, ti... Pošto, bićete na vi, ali? Da, apsolutno, sa svim gostima sam na vi. Zašto ste vi i Dačić prihvatili briselski sporazum? On kaže, pa morao sam, naša kasa je bila prazna, državna kasa... I onda, ovaj, to je već jednom rekao, i onda kažete, pa dobro, za koliko para ste prodali Kosovo? Naprimer, ja, evo, kažem, ja sam spremio predloge pitanja, ali bih to ostavio za kraj emisije da sad ne davimo... Ovaj, može, pređemo dalje. Pa sad, da li bi smeo da odgovori? I ovo je, naravno, pitanje. Zašto ste priznali... tablice lažne države Kosovo, a već jeste, zašto to niste uradili tokom izborne kampanje, nego 8 dana nakon završenih izbora. Mislim, to bi bilo pitanje za tablice. I onda će onda kaže da to nije ovo, nego da je to uradio Borko Stefanović 2011. godine. Što je Ustavni sud poništio, ali on ne poštuje Ustavni sud. Onako. Pa ja sam siguran da će on koristiti taj svoj uobičajeni arsenal laži i obmana, to je nešto potpuno jasno. Ali inače, to kad su usvojene tablice, to je zanimljivo, bio je ponedeljak i koliko znam, vlada zaseda četvrtkom. Međutim, to ne samo da je bio ponedeljak, nego je bio katolički Božić 25. decembar. Znači, Ana Brnabić je taj dan radila, vodila vladu i donela to o tablicama, što je čudno opet da je ona tamo to radila. E sad... Koliko se sećam, ali ne mogu, nisam mogao da nađem tačno, neka je bila naredba ili izražena volja da li iz Evropske unije, Amerike, da nešto bude gotovo do Božića. Možda je to baš bilo za tablice. Ili da počne da se sprovodi. Dakle, da li je to u pitanju, pa su morali, eto, zadnji dan Božić... Mislim da je jasno zašto nakon izbora... Takva odluka bi svakako negativno uticala na njegov rejting u jednom delu biračkog tela. To je potpuno jasno. Da. Znači, znalo se da nakon izbora dolazi vreme kad se guta žaba. Ja sam o tome pričao i unapred. Pa, neki su se ljutili, pogledajte emisije, čak i ona posljednja koju smo snimili na KTV-u, Aleksandar Dikić, Danilo Vidaković i ja, gde smo analizirali i goste i kampanju i šta očekujemo. Ja sam tada otvoreno rekao da će Vučić da pobedi, i to ubedljivo, da pobedi još ubedljivije nego prošli put na Republici. I bio sam ubeđen i rekao sam i tada da će sigurno dobiti najveći broj glasova u gradu. Da će pobediti u gradu. To je bilo jasno onome ko je hteo da vidi. Mi imamo problem što je ta prozapadna opozicija sebe samo obmanjivala, a istovremeno je obmanjivala građane i Beograda i Srbije. Ali oni su nama pričali prošle godine, znači kad su bili na proleće 2022. izbori, oni su tad govorili sigurno pobeđujemo u Beogradu. Pa nisu pobedili. A onda su govorili kako je opozicija zajedno
dobila ne znam koliko hiljada glasova više od Vučića. To su gluposti. I vi ne možete u opoziciju da ubrojite i Milicu Đurđević-Stamenkovski, i Boška Obradovića, i Miloša Jovanovića, i Peru i Miku i Žiku. Kao što sad ne možete da ubrojite Nestorović. Pa koja je opozicija? Prozapadna, samo su oni opozicija. Oni su, evo ovako da to formulišemo, ideološki. Oni nisu opozicija Vučiću. Jer zapravo ideološke, oni su, ja sam bezbroj puta o tome govorio, oni su ideološki blizanci. Ajde vi nađite programsku razliku između Srbije protiv nasilja i Vučićeve Srbija ne sme da stane. Pa oni sprovode i zagovaraju isto, samo što ovi, samo što ovi imaju folklorni patriotizam, pazite, ovi na vlasti, a ovi nemaju ni to. Tako je, ali jedna velika je razlika. Znači, sve ovo o čemu govorim, i briselski sporazum, i vašingtonski sporazum, i ohridski sporazum, i gazivode, i elektroprivredu, i pozivni broj, i sve ostalo, to je uradio Vučić. I zbog toga je njegova izdaja nemerljiva. Znate, priča, možda priča bilo ko šta god mu padne na pamet. Priča Čeda Jovanović, koji je šta 20 godina. Ali on nikada nije bio u poziciji da izda. Znate, neko kao pojedinac, vi, možete vi sada pričate šta hoćete. Ali vaša priča ne nosi nikakve posledice. Za vas možda neko kaže on je budala, ili možda kaže on je neko ko bi voleo da bude izdajnik. A jedini koje konkretne odluke donosio i odustajao od jednog po jednog elementa državnosti Republike Srbije je Aleksandar Vučić. Znači, on je jedini izdajnik, a neki drugi se bore da dođu u poziciju da nastave njegovu izdaju i da kažu to je uradio Vučić, mi tu ne možemo ništa. I o tome sam u krajnjoj liniji govorio u kampanji. I zašto bi onda, kako neko drugi može da pobedi? Jer Vučić se postavlja ovako. Znači, od 100% biračkog tela u Srbiji, on kao prvo gađa patriotsko telo, koje je većinsko. Jer većina ljudi u Srbiji, vi sad kad napravite anketu, jeste li za ulazak u Evropsku uniju? Nismo. Jeste li za Rusiju ili za Ukrajinu? Za Rusiju. Jeste li da se prizna nezavisnost Kosova? Većina kaže apsolutno ne, ili tako? Vučić pravi taj privid i stalno kao, pa ne, nisam ja priznao, pa ništa nisam potpisao, pa se busa u grudi, ne dam gazi vode, ubite me. On pravi taj privid i on to biračko telo drži u ubeđenju da on nije izdajnik. Ali on se istovremeno obraća i ovom prozapadnom biračkom telu. Pa kaže, mi smo otvorili poglavlja, mi smo ovo, ja sam uvažen, mene podržava Nemačka, evo mene sa Makronom, evo mene sa Šolcom, evo mene sa ovom, kako se zove, premijerkom Italije koja je sad došla. Meloni, da. Meloni koja je došla dve nedelje pred izbore. To je direktna podrška iz Evropske unije. I on njima kaže, ja sam kandidat Evropske unije. A ovi nesrećnici koji izigravaju prozapadnu opoziciju, oni pišu pisma u kojima se ljute što, evo sad je pisao Đilas pismo u kojima kuka što Amerika i Evropa otvoreno podržavaju Vučića. Znači, on je njih preigrao u njihovoj igri. I, znači, Vučić puca na kompletno biračko telo. Najveći deo tog patriotskog glasa za njega. Nažalost, ali glasa, to je činjenica. Da. I onda sad imate ove malo ekstremnije, levo ili desno. Pa ne znam, ove malo ekstremnije su desno možda glasali za nekog drugog, ili je deo tih nezadovoljnih birača, patriotskih, glasao za Nestorovića, jer nije zadovoljan Vučićevom politikom, a ovi su bili slatkorečivi. Znači, s jedne strane neće naravno nikada glasa za Đilasa, za Mariniku, za ovoga, za onoga, nezadovoljan je Vučićem, i onda je našo rešenje, ali rešenje koje je poturio Vučić. Upravo da bi sabro sve te glasove nezadovoljnih, da slučajno ne bi otišli negde i kod nekoga ko bi njega mogao sutra da ugrozi. Prozapadna opozicija kaže, čim stavi na čelo Mariniku,
pa ne znam, Radomira Lazovića, Dobricu Veselinovića. Oni kažu, kogod sebe smatra patriotom, ja na njega ne računam. Znači, oni gađaju možda 30% biračkog tela. Je li istina? I od toga, naravno, ne mogu pokupiti sve. I ovaj rezultat koji su oni dobili, 23-4, koliko je na kraju postao, je li tako? To je maksimum. Da. To je maksimum. I to zato što postoje ljudi koji bojkotuju ili... Jer se oni u startu... A koji ne bi glasali za njih. Tako je, ali oni se u startu obraćaju jednom manjem delu, manjinskom delu biračkog tela. Kako misliš, matematički gledano, da sve ostalo zanemarim, kako misliš ako se obraćaš manjini, da dobiješ većinu? To je nemoguće. To je suludo. I to je još jedan dokaz da oni nisu opozicija Vučiću. Na stranu što nude stvari koje naš narod neće. Pa vi ste rekli uništavao si opoziciju. Nisam je uništavao opoziciju. Svako treba da se izjasni. Mi ne treba da glasamo za mačku u džaku. Kakav je to tvoj program, ako ti tog tvog programa stidiš? I ako ti pre izbora pričaš jedno, onda posle izbora radiš drugo. A naš najveći problem kao nacije generalno je što već dugi niz godina, to je još mislim od one petooktobarske revolucije, potpuno se izgubila ta veza između onoga šta žele birači i onoga šta rade njihovi predstavnici u Narodnoj skupštini Republike Srbije. I vi imate tu ogromnu disproporciju. Da je u skupštini 240 ili 245 poslanika za Evropsku uniju, a da građani 2/3 su protiv toga. Da jednostavno se odrodila ta takozvana elita ili narodni predstavnici, da njih ne zanima šta njihovi birači misle. I da je postalo normalno da lažeš, da kriješ, da se ne izjašnjavaš u kampanji o bilo kom teškom pitanju, a onda posle kažeš pa ja sam dobio mandat od građana. Ni Vučić nije dobio mandat građana Srbije da pravi izdaju koju pravi. Je li on nekad rekao, ljudi, jeste vi za to? Je li on pitao svoje biračko telo? Da li ste vi za to da mi dozvolimo da se ulazi sa tablicama Republike Kosovo, sa ličnim kartama Republike Kosovo, sa pasošima Republike Kosovo, sa obraćenim dozvolama i vozačkim dozvolama Republike Kosovo, da se šparta po Srbiji? Je li on to pitao? Nije. Je li pitao jeste za to da prepustimo elektroenergetski sistem Albinu Kurtiju? Pa nije. Je li pitao jeste za to da Srbi uđu u njihove institucije, da polože zakletvu na Ustav Republike Kosovo? Nije pitao. Ali on medijskim manipulacijama drži to biračko telo u, da kažem, snu, u tom nekom, oni žive neki imaginarni život, u nekom zlatnom dobu. I oni misle da je on taj junak koji se bori, da brže moj neki drugi ne bi brže bolje to sve izda. Zapravo, evo sada dođe, staviti sad bilo koga na vlast. Šta mu je ostalo da preda? Ne više šta se preda. Zato se traži golo priznanje. Da. Vučić nema šta da predaviš. Sve je predao. Sve je uništio. To je jedina istina koju treba reći otvoreno. Dragi naši, zapratite kanal Pravi odgovor. Time pomažete naš rad. Hvala. Tražio je, navodno, povratak 1000 vojnika i policajaca, međutim, mi to nismo videli, taj zahtev. Da. Mislim, to je jedno od pitanja, to ćemo da vidimo. Ali evo, sad kao pokreće se inicijativa ponovo za uvođenje vojnog roka, od 4 meseca, kakav je vaš komentar na to, ok, treba nam to, a zašto se čekalo toliko dugo, evo oni su 12 godina na vlasti. Zašto se čekalo? Ljudi, sve je marketing, i ako ste primetili, prošli su izbori, Vučić je i dalje svakog dana u kampanji, svakog dana u kampanji, on gostuje svakodnevno, on se javlja sa gradilišta, on prima, ne znam, strance, on ne prestaje sa kampanjom. I to je deo kampanje.
Srbija, nažalost, je zemlja koja je dovela sebe u situaciju da ne može da brani svoju teritoriju. Da li je nama vojska potrebna? Ja mislim da jeste. Jer postoji toliko bezbednostnih izazova. To je jednostavno sa redovnom vojskom, mi ne možemo ni da odbranimo ovo malo teritorije što sad imamo pod svojom kontrolom, a kamo li da računamo da oslobađamo vekovne teritorije srpskog naroda, što će kada doći na red. Jasno je svima, jasno je Albinu Kurtiju, jasno je Amerikancima, da je ova takozvana nezavisnost Kosova privremena, pa ste bez obzira sad šta se desi, sutra Vučić da potpiše nezavisnost. Jel vi mislite da bi to nešto promenilo u odnosu srpskog naroda prema Kosovo i Metohiji? Ne bi. U mom odnosu ne bi. Znači, većina Srba će čekati trenutak da ponovo oslobodi Kosovo i Metohiju. Izdajnik, kao izdajnik Vučić, kao Vučić, proći će kako izdajnicima i dolikuje. Ako ništa, na grobu će mu pisati izdajnik. Ako mu se za grob bude znao. Ili vele izdajnik. Sve jedno. Ali vam govorim da u srpskom narodu ova trenutna situacija, to je treptaj oka. Jeste teška situacija, ali promeniti potpuno sam siguran, neće ništa. I zato pokušavaju i te zapadne sile da ojačaju tu nezavisnost, zato se govori i o ujedinjenju Albanije i Kosova, jer oni misle da će na taj način, na neki dugotrajniji način, obezbediti i ojačati tu nezavisnost. A videli ste i one ankete tamo, Albanci sa Kosova se plaše rata. Albanci sa Kosova su svesni. Kad su ih pitali šta bi se desilo da se povuku Amerikanci i da odu iz Bonstila, pa oni svesni da bi to bilo kao u Afganistanu kad se Amerikanci povukli. Znači, Srbija mora imati vojsku, Srbija mora štititi naše nacionalne interese. Vi ste starija generacija, ne znam koje ste vi godište? 77. 77. Jeste bili u vojsci? Jes. Jel vam falo nešto? Nije. Ja mislim, ja 74. upisam fakultet, otišao sam u vojsku, odslužio godinu dana, smatram to važnim životnim iskustvom, mislim da svako treba da bude osposobljen da zaštiti i sebe i svoju porodicu pre svega. Pazite, nije to pitanje nekog rata zbog ne znam nija čega. I moramo biti spremni da zaštitimo svoje porodice i od migranata i od mnogih drugih izazova. A izazova je sve više. Vidite kakva je situacija u svetu. Eto, ja sam služio nešto kraće, 8 meseci je tada bilo. Međutim, bilo je dosta kontroverze o tome gde i kako služio Vučić vojsku. On je navodno na Lukavici. E sad, pominjao je kasarnu Slaviša Vajner Čiča. A čitao sam da je to bila kasarna u kojoj je elita služila, pa su tamo, da su bili privilegovani. Kaže da je navodno sa njim i Boris Novković pevač služio i Refik Šabanadžović iz Zvezde, igrač, fudbaler. Da. Navodno, u toj klasi. A on je pričao da je to, kaže, spavao 60 kreveta, a onda ovi kažu, pa kao, nema tamo u toj kasarni, nema 60 kreveta. Ima, recimo, u Lukavici ova, kako se zove, Slobodan princip Seljo, to tamo jeste. Onda je rekao, kaže Vučić, da je sve vreme bio u toj kasarni Slaviša Vajnir Čiča, što je nemoguće, moraš ići u prekomandu, od komandu, znači na obuku i tako dalje, a ovde, kaže, nije bilo čak ni obuke. Znači, šta je tu istina? Pa zaista ne znam, niti sam ga poznavao u to vreme, niti sam se posebno bavio nije pričao o tim danima. Gde je služio vojsku, znači zaista ne znam. Nije pričao u... Pa meni nije mogao priča, vi znate kakav je bio moj odnos sa Vučićem, znači ja nikada s njim nisam bio u prijateljskim odnosima. Pa ne znamo kakav je tačno bio. Vi ste radili u Pravdi. Između ostalog, da. Znači, da li ste mi ikad zvali iz Pravde, znači ja ne znam gde, pazite, to je list koji je on osnovao. Just, koji je 2007. formalno bio vlasništvo, ne znam, 2007. dok je još uvijek... Formalno Nikola Petrović i Brana Prostran i ne znam ko su. Oni formalno nisu, tad je bio Veselinović, bio je Nemanja Stefanović, rođeni brat Nebojše Stefanovića i tako dalje.
Ja ne znam ni gde je bila redakcija. Ali ovi su kao Pajste, zvanično znam, nama, ja znam, tako rečeno. Ja ne znam ni gde je redakcija bila. Nikada nisam dao intervju za Pravo. Nikad me niko nije zvao za izjavu ili za bilo šta. Đilasovi intervjuje su izlazili redovno, moj nikada nije izašao. Evo, provjerite, sete se. Znači, ja nikada nisam bio u toj vrsti odnosa sa njim. Pa ja se ne sjećam, do duše, ja nisam politiku uređivo, nego društvo, tako mi je dato, mada, ali ne sjećam se nekih značajnih intervjua. Pa ne značajnih, bilo kakvih. I do duše, ja sam tamo izdržao 9 mjeseci. A ste pušteni ranije zbog dobrog vladanja? Ne, otišao sam za bolju ponudu i manje posla. Da. Ali to je sad druga priča o tome kako je on i šta je vodio Pravdu. To je duga priča, ali hoću da saznam od vas ovo. Eto, on voli da se zove i vrhovnim komandantom vojske, mada je to je nešto što se dobija tek u ratu, da je predsednik vrhovni komandant. Priča stalno mir i stabilnost, međutim, kao bili su stalno neki pokreti vojske prema administrativnoj liniji sa Kosovom i Metohijom, a zašto je on to radio ako nije mislio da reaguje? Iako je stalno govori mir i stabilnost, iako je evo i u po francusko-nemačkom planu pristao na to da vojska ne, da, znači, neće nasilnim putem rešavati i udariti na Kosovo. I koga je mislio da prevari, Amerikance ili Srbi? Ne. To je usmereno isključivo ka narodu u Srbiji. I to je vid manipulacije koju Vučić često primenjuje. Pazite, i Banjska je bila u sklopu toga. Jel on preti narodu ratom? Preti nesrećom? Kad se onda to ne dogodi, on kaže, evo, sačuvali smo mir. Jeste da je tamo poginulo, na primer, 3 Srba i da će morati 30-ak porodica da se iseli, a da će neki biti na Interpolovim poternicama, ali sačuvali smo mir. I zato su bili ti pokreti, da malo nahrani, da kažem, to patriotsko telo. Znate, kad kažu, evo, oni snimci, idu Lazar, idu, ne znam ni ja šta, krenuli tenkovi ni za autoput, eto ih u Raškoj, eto ih u Novom Pazaru, eto ih ovde, eto ih onde. I ljudi se ponadaju. Ali onda se i razočaraju. Jer njemu je cilj, znači, s jedne strane da podigne očekivanja, da se onda ljudi razočaraju. Setite se kako smo se svi osjećali, ja verujem, posle Banjske. Pa čitava Srbija je bila ubijena u pojavu. Jer ono je bio nacionalni poraz, ono što se tamo dogodilo. Iako je nesumnjivo da je sve odigrano pod dirigentskom palicom Aleksandra Vučića. On je jedini koji je odgovoran. On je bio vrhovni komandant te operacije. I tu smo mogli da vidimo kako izgleda kad komanduje Aleksandar Vučić. Jer niko normalan, niko ozbiljan, ne može da pomisli da je mogao Milan Radojičić, bez znanja, vojne obaveštajne agencije, odnosno vojno-bezbednostne agencije, kako sad već zove, bez BIA, bez bilo čijeg znanja, da okupi te ljude, da sprovodi nekakvu obuku nekoliko meseci, da ima 3 oklopna vozila, da ima 25 džipova veoma skupih, da ima naoružanje u vrednosti od 5 miliona evra. A tu je bilo od streljačkog naoružanja preko sredstava veze, haubica, nema čega nije bilo. Ste ni ono skupili ljudi među sobom šta je ko imao, neku pušku, neku lovačku, neko snajper, neko pištolj. Ono je ozbiljna količina naoružanja bila. I da sve to pređe preko granice, a da za to niko ne zna. Ja vas sad pitam, kakva je ta administrativna linija? I šta radi naša policija, šta radi naša vojska, kako kontrolišu administrativnu liniju? Ako je moguće da neko iz centralne Srbije pređe na teritoriju Kosova i Metohije sa 30 vozila, sa ne znam koliko ljudi, ljudi svakako više, nije svako bio sam u kolima, videli smo u krajnjoj liniji kad su se vraćali kako uskaču u ona oklopno vozilo. Dakle, nemoguće je da to niko nije znao. I drugo, ako je do toga došlo, kao zbog propusta bezbednosnih službi,
Pa valjda bi sutra Vučić pozvao na odgovornost Vulina, Batu Gašića, Miloša Vučevića. Ne, to se nije dogodilo. Nikome nije falila dlaka s glave, niste čak čuli ni prekor, bilo kakav. Pa, naravno da ne. Jer to je bila akcija koja je unapred bila dogovorena. A cilj akcije nije bio da se oslobodi Kosovo i Metohija, ili Sever, ili bilo šta drugo. Ovim ljudima koji su odvedeni tamo na streljanje, nažalost ti ljudi, da, nije njima niko rekao, momci, hoćete da idete u jednu samoubilačku misiju. Da, naravno. Nego im je rečeno, idemo. Da dignemo ustanak. Da dignemo ustanak, vi ćete biti heroji, reagovat će vojska, evo, kreće se ka Kosovo i Metohiji i tako dalje. To je jasno. Mm-hmm. E sad, krv tih ljudi, tih nevinih žrtava, jer ja ponavljam, oni su tamo otišli iz najboljih namera, iz patriotizma, je na Vučićevim rukama. Peđa Popović je kod mene izjavio praktično da je da Vučić nije želeo da se Radojičić vrati živ, nego je trebalo da i on pogine, ali da Amerikanci to nisu dozvolili, nego su mu ga uvalili baš namerno. I onda se dešava ona izjava koju, gde mi ne vidimo Radojičića, izlazi Goran Petronivić, koji je advokat koji, on nije sklon izmišljanju i laganju, on je režimski advokat. Ali da kažem 100%, nešto. 100%, jel se slažemo oko toga? Mislim da je blizak, ali nije 100%. Sklon izmišljenju laganju, ali on to onda kao advokat izbegne da kaže neke stvari. I onda na početku, na početku izlaganja, gde je negde odsečeno na snimku, a negde se vidi ovaj taj sam početak, gde je rekao, meni je ovo saopštenje Radojičića dato. Znači nije rekao dao mi je Radojičić, nego mi je dato da pročitam. A na kraju mu postavljaju pitanja, jeste li se videli sa svojim klijentom, ne mogu da govorim o tome. Dakle, iz toga se vidi da tu nije baš, e sad, da li su Radojičić nagovorili da to tako potpiše, to je druga stvar, ali jasno je bilo da tu nije sve kako. Advokat da se video sa svojim branjenikom, ne bi mu razlog da o tome ne priča. Rekao bi, jesam, video sam, bio sam u kontaktu, čuli smo se telefonom, razumete, čak i da je ovaj u bekstvu, a nije u bekstvu. Radojičić ni jednog trenutka nije u bekstvu bio. Jer on i kad se vrati u Srbiju, njega niko nije tražio. A u tužilaštvo je otišao sam. Njega niko nije uhapsio bilo gde pa odveo u tužilaštvo. On je otišao, čovjek odšetao, bio tamo manje od 24 sata, dao izjavu i izašao napolje. Bez poternice, bez kućnog pritvora, bez nanogice, bez bilo kakvih ograničenja. I to vam govori o tome da je to akcija za koje stoji država. Znači, ja znam Petronijevića godina. Ljudi, on je, da mislite da je on slučajno odabran. Da bi režim odabrao nekome da da to saopštenje sa kim postoje bilo kakve nepoznanice. A naravno da ne. Znači, on igra svoju nisam ulogu. Nisam siguran da li on ranije bio neki advokat ovome Radojičiću, pa zato ili kako. Zaista ne znam, i nebitno je. I nebitno je. U nekim drugim situacijama. Nebitno je, ali se on pojavljio još nekim drugim predmetima. Ljudi, tačno se zna koji su advokati bliski režimu i vezano za događaj u Ribnikaru, za tu tragediju. Znači, koji su advokati, da kažem, ugurani od strane države i kako su oni savjetovali roditelje ranjene i poginule dece. To se zna. A zna se i, evo, Vlada Đukanović ima dobru klijentelu iz SNS-a. Mogli ste i vi tako da jeste, prođete. Jeste, sav kriminalni krim. Advokat. Pa, Đukanović, znate, on je čovjek smešan, on nekad kaže, pa on nema veze s vlašću, pa on kaže, on je u političkoj penziji, osim kad dođe kampanja, to što je on tamo narodni poslanik, što je bio šef odbora za pravosuđe, odnosno i dalje, skupštinskog odbora za pravosuđe, član državnog veća tužilaca, član vrhovnog saveta sudstva, ne, čovjek, zar vi mislite da je on iz nekog drugog razloga tu? On je tu zato što može, zbog funkcija koje obavlja,
i pozicije koje ima u Srpskoj naprednoj stranci, da utiče na sudije i tužioce da donose ovakve ili onakve odluke. Pre nego što je Vučić, istina, Radojičić, došao u tužilaštvo, pre toga je išao Vladimir Đukanović da priprema situaciju. I to znam pouzdano. Znači, on je pre toga išao da dogovara kako će šta da ide. I sa kim? Šta? Niko ozbiljan ne može pomisliti da je slučajnost da Vladimir Đukanović zastupa Dijanu Hrkalović, da zastupa Koluviju. Koluviju, da. Znači, on zastupa te državne kriminalce. I da li mislite da će bilo koji sud da osudi nekoga koga zastupa Vladimir Đukanović? To je direktna poruka od države, od najmoćnijeg čoveka u državi, Aleksandra Vučića, e, ovaj je pod mojom zaštitom. I to pokazuje da on može sve grehe da vam oprosti. Kao što je nekad rimski papa prodavao oprost grehova, indulgencije takozvane, to radi Aleksandar Vučić. Znate, čak i Dijana Hrkalović, na koju se jedno vreme obrušili Vučićevi mediji. Da. Ona nije progovorila, nije optužila njega i onda su napravili dogovor. E, sad ćeš ti govoriti ono što ti ja kažem, mene ćeš hvaliti i ne brini, od postupaka koji se protiv tebe vode neće biti ništa. Misli, neko će odgovarati Dijana Hrkalović. A... Pa, Vučić je Koluviju sam, lično ga je branio. Rekao je, kako je Beše rekao, pa nije imao 10 tona kokaina. Jel tako? Šta tona, 2-3 marihuane, to nije strašno. I tada je slagao i rekao, pa u ostalom u većini evropskih zemalja i u Nemačkoj je to legalno. Sećate toga? Da, da, potpuno da, sam, nebitno. Sam. Kao prvo, laž je da je legalno i posjedovati marihuanu ili bilo šta u Nemačkoj, a drugo, sve i da jeste u svim državama sveta, da, osim u Srbiji. Da. Kod nas je to teško krivično delo. Pogotovo u tim količinama. I predsjednik države bi morao biti prvi koji će tražiti najoštriju kaznu. Koji će reći ovoga čoveka, osudite na maksimalno zaprećenu zatvorsku kaznu, jer ta količina droge koju on imao, jednostavno je tolika da se mora napraviti primer na njemu. Kako vi da osudite neko koji ima 5 grama, 10 grama, 20 grama marihuane, ako ovoga sa nekoliko tona kažete, pa i nije strašno. Nije ubio 10 ljudi i nije imao tonu kokaina. U normalnoj državi to ne može, ali Srbija svakako je sve drugo osim normalne države. Da. Znači, da je ubio 5, nije ubio 10, da, recimo. Ali ovaj Radojičić, kome su poginula 3 čoveka, da li verujete u ovo da je trebalo i on junački da pogine tamo i da... Obično u takvim situacijama gine običan narod. Znači, da li on trebao ili nije, sad možemo mi da nagađamo. Ja ne volim da nagađam. Znači, nema mi bilo kakve dokaze za tako nešto. Ono što je po meni jedino važno iz čitave te situacije je da ne treba na bilo koji način dozvoliti da se abolira Aleksandar Vučić od odgovornosti. A mi smo, nažalost, imali i od ovih koji se predstavljaju kao opozicija, izjave da kažu, e, nije, ja verujem da nije znao Vučić. A čekaj, ko si ti da ti veruješ ili misliš ako sve činjenice govore potpuno suprotno? Taj događaj je naneo ogromnu štetu srpskom narodu, naneo je ogromnu štetu rehabilitovao Kurtija. I... Ljudi, 3 porodice su izgubile oca, sina, brata. Za njih je to tragedija koja je najveća. Porodice ovih 25, mislim da je na Poternici, koju su oni raspisali preko Interpola. Da li vi mislite da njihove porodice mogu da žive dalje na Kosovu i Metohiji? Ne mogu. I treća stvar, pa Vučić je na nacionalnoj televiziji rekao da je to oružje trebalo da bude podeljeno Srbima. On je time svakog Srbina na Kosovu i Metohiji označio kao teroristu.
I time su Srbi na svojoj vekovnoj teritoriji označeni kao teroristi, kojima vi sad možete upadati u kuće, koje je opravdano pretresati. On je svo ono zlo, sav teror koji je sprovodio Kurti, ali uz ne očiglednu i otvorenu podršku Zapada, on je sad dao odrešene ruke. I rekao je, evo sad ljudi, pa Srbi su teroristi, upadajte, pretresajte, hapsite. Kad ste čuli? Evo, prošlo je već koliko, 3 meseca je prošlo od Banjske. Kada ste čuli Aleksandra Vučića, Anu Brnabić? Aha. Oni su dosta dobri sa imenima, je li tako? Kad krene Vučić da nabraja, pa Pera, Mika, Žika, pa kad nabraja toponime. Je li on to uči da ranije? Da li on, kad ste ga čuli da izgovori imena tih ljudi? Kad ste ga čuli da izgovori imena ljudi koji su u zatvoru? Evo, pre dan, dva je produženo, za još 2 meseca je produžen pritvor za 3 Srba koji su uhapšeni tamo na licu mesta. Ste ga čuli neko? Ne, čuli, da ne. Čuli smo ga po ko zna koji put kako je kako su albanski policajci nabijali automatsku pušku u obraz njegovom sinu, navodno, što se nigde na snimku ne vidi. Što je laž potpuna. Pa da. Brutalna laž. Vidi se snimak iz daljine, znači nema nije toga. Pa on je prošeto tamo, ali on je prošeto sa 30 ljudi koji su bili oko njega. Ljudi, ja kad idem na Kosovo i Metohiju, idem sam. Sam sam išao u Đakovicu, u Istok, u Prizren, u Peć, bilo gde. Nikad nisam imao bilo koju vrstu pratnje. Pa kod Danila je tamo 30 ljudi. Ali ja imam teoriju da su njega zaustavila ona trojica policajaca što je Vučić pustio i da su mu se samo zahvalili. Pa, da ne ulazim mi sad u teorije, ali, da, znate, da, i da kažu, da su rekli pozdravi tatu. Hvala mu što nas je pustio. Pričati o nekakvim junacima. Ako sećamo, da setimo i toga, kad su uhapšena ta 3 policajca, oni su bili nikakvi specijalci. Videli ste, nebitno što su bili, ali su bili naoružani. Sećate vi koji je bio odgovor prištinske strane? Oni su uveli blokadu uvoza srpske robe na teritoriji Kosova i Metohije. Vučić je posle 10 dana potpuno protivzakonito naredio da oni budu pušteni. I oni su pušteni. Dočekani su u Prištini kao heroji. Još uvek traje zabrana uvoza srpske robe i robe i lekova na Kosovo i Metohiji. Znači, i tim potezom koji je bio marketinški za njega, jer Vučić je spreman da izgori čitava Srbija zarad njegovog marketinga. Znači, on je žrtvovao ljude na Kosovu i Metohiji koji ne mogu da dođu do lekova, koji ne mogu da dođu do proizvoda iz Srbije. Znači, granica je uspostavljena, alternativni putevi su zatvoreni. To je sve zahvaljujući Aleksandru Vučiću. Vi kad pogledate efekte njegovih medijskih kampanja, oni su poražavajući. Rezultati su za Vučića krajnje poražavajući. Ovih 11 i po, bliži se sad 12 godina njegove vladavine, je pogubno po interese srpskog naroda. Znači, sve što je vikao ne dam, on je dao. Sve. Od prve do poslednje. Čekamo kad će vikati ne dam vlast. Kad će vikati ne dam vlast, ne dam vlast. Pa vlast je, mislim, jedino što neće dati. I vlast je jedino što očigledno neće dati ni po koju cenu, ali ljudi, Vučić nije nepoznavica. Mi Vučića, evo, čitava Srbija ga upoznala, upoznaje ga decenijama, a evo, ako ga nisu upoznali za ovih 12 godina, ne znam kad će ga upoznati. Ljudi iz opozicije koji se predstavljaju kao opozicija, veći deo njih je i tekako dobro sarađivao sa Vučićem. Veći deo njih je učestvovao, odnosno dobar deo njih, je učestvovao u formiranju Srpske napredne stranke. Je li to činjenica? Dobar deo njih je bio na vlasti sa njim od 2012. godine pa nadalje. Neki do 16. neki i duže. I sad su oni odjedan puta nekakva opozicija, sad, Bože moj, se tu kao nešto promenilo, a zapravo vi vidite da oni odigravaju duple pasove s vremena na vreme,
su građani tu onako samo neko stado koje treba da izađe na izbore, a da se ništa ne promeni. Kad ste ga poznavali, ok, niste bili u nekim dobrim odnosima, ali da li to znači da ste mogli da vidite u budućnosti, ako on dođe na vlast, da će biti neki izdajnik, da će biti neki destruktivan po Srbiji? Pa, evo najiskrenije, znači ja nisam verovao da će on biti ovakav izdajnik. Da će baš do ove mere otići. Znao sam da je izdajnik, jer on je u krajnjoj liniji zakletvu koju je dao u crkvi prekršio. On je čovek koji je Vojislavu Šešelju okrenuo leđa dok je bio u Hagu, to je uradio iz ličnog interesa, to je uradio zarad vlasti. I to ga nesporno takođe čini izdajniku. Je li tako? Da će do posle, ali ove mere ići u vezi sa Kosovom i Metohijom. Ja sam znao da je neophodno, znate, neke poslove može uraditi samo lažni patriot. I Zapadu je trebao lažni patriot koji će davati ustupke, davati jedno po jedno, a umirivati narod svojim patriotskim izjavama. Ali mi ne treba da zaboravimo da je ova prozapadna opozicija 2013. godine podržala potpisivanje Briselskog sporazuma, je li tako? Je li neko od njih osudio potpisivanje Vašingtonskog sporazuma? Pa nije. Je li neko od njih osudio potpisivanje, odnosno ne potpisivanje, dogovor o Ohridskom sporazumu? Pa nije. Neki se prave da ne znaju šta unutra piše, neki kažu pa dobro to tako mora, neki kažu mi ne bi, ali hvala Bogu što je uradio Vučić. Da. Znači, vraćamo se na ono s početka. Da su oni ideološki klonovi i da je nama potrebna kvalitativna promena. Opozicija koja će imati drugačije stavove od vlasti. Jer u suprotnom je samo pitanje personalno. Da li da istu agendu, istu politiku sprovodi Vučić ili da to radi, ne znam, Marinika Tepić, Đilas i Pavle Grbović? Ko vam je draži da sprovodi istu izdajničku politiku? Ja mislim da tu nema ozbiljne, pa nema ozbiljne razlike. Razlike. A kad ste rekli zakletvu u crkvi je prekršio, na koju ste tačno mislili zakletvu? Pošto koji su ne ide polagali nešto svi, često. Svi poslanici Srpske radikalne stranke, pa Aleksandar Vučić su polagali zakletvu. To je bilo kada? Pa kad je postajao poslanik, više puta je bio i 2000-te, bio i 2003-te, više puta se polagala ta zakletva. A to me zanima, je li on kršten? Sad mi mnogo pitate, to ne znam. A ne znate to? Pa kako bih znao, kaže pa, dobro, kao što ne znam i za vas, sad da li znam ja da li je on kršten. Ne znam. A jel se izjašnjavao? Mislim, ja pa, mogu ne da znam, se izjasnim. Pa nisam ja s njim nikad ni časko, ni pričao, ni otišao. Ja s njim ja jedno piće u životu. Kršteno, evo, sam kršteno, 16 godina pa sam imao. Ovako. Ma i to je u redu. U Dečanima, da. Ali, znači, nađite nekoga ko će vam reći da sam bilo kad u životu izašao i jedno piće popio sa Vučićem. I meni je smešno kad meni kao spočitavaju je kao ti si bio s Vučićem, a zapravo je on mnogo duže prijatelj sa ovima drugima koji su mu kao opozicija. Zašto pitam? Zato što je bila ta priča, a opet čitamo drugačije verzije od onoga što on kaže da su ustaše poklale Vučiće, navodno po drugoj verziji nijedan od njih nije poklan od Vučića u Čipuljićima, a da njegov deda Anđelko, po kome je i njegov otac dobio ime Anđelko, da je primio katoličanstvo zapravo i tako se spasao i da ta loza je zapravo primila katoličanstvo. Jeste, i da je poginuo u Banja Luci u kafanskoj tuči. Da je ljudi bio švercar i šta znam. Znači, to su bile priče. Ali, to su priče. A Vučić najviše voli da izigrava žrtvu. Pa kao, da, evo vidite šta mi rade, pa šta mi pričaju rade za decu, pa za dedu, pa za pradedu, pa za oga, pa za ono. A on sam priča. Nebitno je da mu je deda bio najbolji čovek na svetu, ili pradeda. Ili da mu je deda bio najveći izdajnik na svetu i da je primio i katoličanstvo, i budizam, i islam, i šta god. Ljudi, Vučić je naš problem.
I Vučić je izdajnik. I to je jedino što je bitno. Da. I ajde da se držimo činjenica. Ljudi, Vučić se hrani glupim pričama. Za mene je svaka priča za koju ne postoje čvrsti dokaze glupa. Jer on u tome pliva. On se hrani time, on jača od toga. Znači, ajde Evo. Tamo, ima toliko, samo sekund. Znači, toliko je stvari koje je on uradio, koje su katastrofalne po ovu državu i po ovaj narod. Jer mi treba se bavimo pričom. Pa, je li zadužio zemlju? Jest. Jer nas predao stranim kompanijama da svako radi šta hoće? Jest. Jer, pazite, evo sad dolazi vreme kad će opet da se aktivira projekat Rio Tinto. Potpuno sigurno. 1000000%. Jer predao sve pa, živo na Kosovo i Metohiji. Stalno pa šta me reklame. Onda briga komu je bio deda? Ljudi, on je poguban danas. Rio Tinto, stalno vidim reklame Rio Tinta po, internet, po internet sajtovima. Znači, najavljuju nešto. Tako je, oni najavljuju javne rasprave, pa evo kažu najnoviji podaci, pa da vidite da neće biti zagađenja. Oni ne, rade, ne, oni se ne. Nikad nisu povukli. Jer u onom trenutku, ako sećate toga, kad je izašao Vučić, pa rekao neće biti Rio Tinte, sećate šta je rekao? On je rekao, pogrešila je Ana Brnabić. Neće biti Rio Tinta, to mora da se stopira i tako dalje. A posle, posle rekao, moja posle najveća opet greška rekao, što sam dozvolio da... Da ga nagovore. Da me nagovore. Da. Tako je. Znači, on je bezgrešan. Da li Ana Brnabić odlučuje bilo čemu? Pa ne odlučuje. Ili ne znam, neki tamo ministar, kako god da se zove. Ne, njegova jedina greška što su kao nekad posluša narod i to su mu bile greške, kao. Eto to. Ako sećate, nekad je bila priča, dobar je drug Tito, ali ne valja ovi mangupi oko njega. Pa onda isto to bilo i za Slobu. Dobar je Sloba, ali ovi oko njega, ne znamo šta oni rade. I to je priča koju sad forsira Vučić. On se uvek pojavljuje i sve što je dobro, on kaže za to sam zaslužan ja, a sve što ne valja, za to su odgovorni ovi glupi, ovi nesposobni, ovi lenji, jer on stalno svoje saradnike, te ovaj voli da spava, te ovaj spava do 11, ovaj hoće mesec dana na more, a jedino Vučić kao Sveti Petar, on niti ide na more, on ne jede, on ne ide u WC, eno čovjek dokazao u Skupštini 14 sati, to je okvirni rok koliko meni može emisija da traje, znači 14 sati čovjek ne mora da ode u WC. I on sebi stvara oreol nekog bezgrešnog čoveka koji radi 25 sati dnevno, a svi oko njega su nesposobni. A zapravo njemu trebaju nesposobni oko njega, jer on samo u društvu nesposobnih ljudi može da bude i da se pokaže da. Kao sposoban. Znači, ja to često objašnjam. Ako čovjek prosečne visine stane pored nekog od 2,30, pa on izgleda sitno. Okay. Ako stane, tako je, ako stane pored kepeca, pa on izgleda jako visoko. Mm-hmm. I to Vučić radi. On se okružuje moralnim i intelektualnim pigmejima. I onda pored njih on izgleda onako krupan, jak, razumete, nepobediv. I zato njemu trebaju i Siniša Mali, i Toma Mona, i svi ovi likovi, tamo, ne znam, Langura i Kebara, i svi ovi, ne znam, Staša iz Novog Sada, svi ti likovi kojima se mi smijemo. Oni su njemu potrebni, jer on gaji ekstreme da bi on bio u sredini i da bi on onda izgledao mnogo bolje od njih. A ta priča da on spava sat i po vremena dnevno, je li to tačno, je li to nešto, eto, znate? Ja pravo da vam kažem, ne verujem, ne znam, ali ne verujem. Ne verujem bilo šta što Vučić kaže. Kad sad, kad pita da mi kaže koji je dan i da li je napolju dan ili noć, pa ja ne verujem ni to. Znači, to je čovjek koji je dokazao da mu se ne može verovati za bilo šta. I sad, da li on, apsolutno ne verujem. Još jedna stvar, veoma bitna. Verovatno da malo manje spava, ali sad, da li baš toliko malo... Ako pogledate jednu stvar, znači, može bilo kod vaših gledalaca, da ode na sajt Republičkog zavoda za statistiku. Najgori ekonomski rezultat u Srbiji, najveće zaduženje u odnosu na bruto društveni proizvod. Znate kad je bilo? Kad je Vučić bio predsednik vlade. Pa on je pobegao sa tog mesta. On je pobegao sa tog mesta da bude predsednik, da formalno i dalje sve radi,
da sve poluge on povlači, ali on pobegao, jer su njegovi rezultati, u svo šminkanje statistike, njegovi rezultati su bili ubedljivo najgori. Pa, ne znači da su sad bolji, ali, evo, sećate se kad je bio opozicija, dakle, bio je radikal tada, anketni odbor koji je on napravio i koji nije završio, dakle, on je birao... Skupština napravila, da. Pa dobro, on je tražio, bio je predsednik anketnog odbora, on je birao, znači on je odlučivao ko će kada da svedoči. Za energetsku mafiju, samo to da bi ljudi razumeli. Da, za energetsku mafiju, anketni odbor za struju, o tome kako su pljačkali EPS, pa i NIS i tako dalje. I sada trebalo je da svedoče glavni svedoci optužbe. Batalo, Zoran Novaković, ne znam, Joca Mandić, Ljubomić i tako dalje, ali ovi glavni su trebali da svedoče i taj dan sutradan kako je trebalo da svedoče, on prekida anketni odbor i stavlja na glasanje da se izjasne da li je bilo štete, nije bilo štete i tako dalje. Dakle, da li ga je, na primer, Šešelj iz Haga pitao zašto nisi završio anketni odbor? Ono što ja znam, dakle, na sednicama komiteta za odbranu, i to je funkcionisalo tako što on zove na telefon, uključi se speakerfon, nekad nas bude 5, nekad 10, nekad 15, nekad 20, zavisi, onda razgovaramo o različitim temama. Znači, ja znam da je trebala da izađe knjiga, znači, bela knjiga dokaza o tim milionskim, to je, u to vreme, ja pretpostavljam da se mnogi gledaoci neće setiti. Ta afera energetska mafija je bila u to vreme afera koja je potresala čitavu Srbiju. A ja sam napisao možda 100 tekstova o tome. Vuk Hamović, Vojin Lazare, a evo, i to pa govori koliko tekst, je to dugo moji trajalo. Moji tekstovi znači, su pokrenuli tu aferu. Kao sad, znači, to je bila afera koja je tresla čitavu Srbiju. Formiran je anketni odbor u Skupštini, Vučić je bio na čelu tog odbora i očekivalo se da će onda razbuca sad tu, da pokaže tu krađu. To su bile desetine miliona evra u ono vreme. Međutim, stalno se to odlagalo kad će izaći ta knjiga. Pa je onda pričao da to treba da izađe u izdanju Novosti, pa danas, pa sutra, pa evo slagali ga, pa ovo, pa ono. Nikad ta knjiga izašla nije. E sad, zašto nije? A on je pisao knjigu. On je navodno završio knjigu. U onome što je on tu govorio, knjiga je bila završena. I trebala je da izađe u izdanju Novosti. Vi znate da su Novosti u velikom broju objavljivale razne knjige i to je trebalo da izađe po nekoj simboličnoj ceni, da to dođe do što većeg broja ljudi i tako dalje. Nikad ta knjiga izašla nije, e sad zašto nije, možete i sami da pretpostavite. Evo šta je još sad zanimljivo, slušajte ovo da mi ispričam. Da. Ja sam bio na čelu jednog anketnog odbora u Skupštini grada i mi smo takođe, to je bilo onaj period od 2008. do 2012. godine, mi smo imali 40 od 110 odbornika u Skupštini grada. Većinu su imali LDP, ne znam, DS i tako dalje. Đilas je SPS, Đilas je bio gradonačelnik. I sad, pošto je bila afera oko Luke Beograd i onog zemljišta koje je pripalo Miškoviću i Beku, a moralo je po zakonu, jer nije privedeno nameni, moralo je da bude vraćeno gradu. Jer komunisti posle rata, kad su pravili Luku Beograd, oni zdali čitavo priobalje. I onda je bilo u toj odluci da oni uzmu sve što im treba za hale, za hangare, za one dokove i ne znam nija šta, a sve drugo što im ne bude trebalo da se to vrati gradu. I čak i po zakonu o planiranju i izgradnju koje je donet, zakonu o planiranju i izgradnji koje je donet mnogo kasnije, to moralo da bude vraćeno gradu. E sad, izađe jedan dan Ranđić i kaže, evo, mi hoćemo to da rešimo, nećemo mi da se priča da su mi ovakvi, onakvi lopovi, da je tu bilo kakav kriminal, i predloži formiranje anketnog odbora. Pošto su mi kao opozicija, da kažem, bili protiv svih njihovih predloga, oni su očekivali da ćemo mi biti i protiv toga i da nećemo hteti da uzmemo učešće u tom anketnom odboru. Ja izađem za govornicu, kažem svaka čast Ranđiću, ovo ti je odličan predlog, mi ga podržavamo, jedino što je prirodno to je da ja budem predsednik anketnog odbora. Mi ćemo učestvovati, imamo najveća smo opoziciona stranka,
najveća smo, znači, u svakoj varijanti stranka. Oni sad tu u nebranom grožđu, onda prekinu sednicu, pa ti stvarno hoćeš, pa nemoj da nazezaš. Bukvalno je tako bilo. Ja kažem, da, reko, ja očekujem mesto predsednika. Međutim, oni onda izađu i kažu, ne, ne možeš ti da dobiješ mesto predsednika, evo ti možda budeš zamjenik predsednika. Jer su očekivali ponovo da će odbiti. Izašli su s formulom da 7 članova ima anketni odbor, 4 naravno ima vlast, da oni imaju većinu, da 3 ima opozicija, 2 iz Srpske radikalne stranke, 1 iz DSS. Ja kažem vaši, formiramo mi anketni odbor. Zakažu oni nekoliko sednica, bilo je to praćeno medijski i tako dalje. Jedna sednica, možda treća, četvrta po redu, mi smo kao tu saslušavali neke nebitne ljude oko kojih smo mogli da se dogovorimo. Jedna sednica, dođujem ja, dođe ovaj iz radikala, dođe ovaj iz DSS-a, znači nas trojica koji smo opozicija dođemo, dođe Ranđić i dođe još jedan koji je bio iz vlasti, iz DS. Ima nas ukupno 5, imamo kvorum da počnemo sednicu, a oni u manjini. Sad neće Ranđić da počne sednicu, evo kao čekamo da dođu i tako dalje. Ja kažem, Ranđić, slušaj, prošlo 15 minuta. Ako vi mene, ja sam bio korektan, ušao sam u ovo, ako hoćeš da radimo, ako nećeš, ja ću reko sada napustim, pa ću kažem novinarima da vi pravite obstrukciju, da nije bilo kvoruma zbog vas i tako dalje, reko ti počni da mi radimo, pa kad oni dođu, dođu. I jadni Ranđić prevari se i kaže, dobro, otvaramo, snimaju se sednice, znači nema tu bežanja. Otvaram sednicu, otvorim sednicu, dnevni red, mi izglasamo, javljam se ja po prvoj tački dnevnog reda i kažem, ja predlažem da saslušamo Dragana Đilasa, Bobića, onoga koji je bio arhitekta, ovoga člana veća koji je bio iz LDP-a, pre toga bio advokat, Mišković je bio advokat Luke Beograd, a onda ga stavili za člana gradskog veća. Bio neposredno zadužen za sprovođenje odluke o vraćanju tog zemljišta gradu, koju naravno nije sproveo, zato je doveden tu. Oni polude, jao, pa ne može to, ja kažem, moraš ti da staviš to na glasanje. On stavi na glasanje i mi izglasamo. I onda smo posle saslušavali sve njih i napravili džumbus i utvrdili da su oni predstavljali u Kanu na festivalu nekretnina, to je najveći tamo festival nekretnina i tih projekata, predstavljali Beograd na vodi, iako nigde u planskim dokumentima apsolutno ništa nije bilo. Beograd na vodi tada? Tadašnji, originalni Beograd na vodi koji je trebao da bude na mestu gde je Luka Beograd. Aha, I to je bio projekat o kome je Đilas pričao. Da. I on je podržao i 2000, tamo 12. 13. 14. On je podržao i ovaj Vučićev Beograd na vodi. Jedino se razlikuje lokacija. Umesto toga, umesto na gde je trebalo, na Dunavu, pa bi tu onda kajmak, je li njihovo zemljište uzeli Mišković i Beko, onda je Vučić rekao, je pa daću ja gradskih 100 i kusur hektara, pa ćemo mi to pravimo vamo, ne trebate nam vi. I onda je on, to je zemljište koje je vredno nekoliko milijardi evra. To je najveća pljačka ovoga grada u istoriji Beograda. Bukvalno u istoriji Beograda. E sad, zašto sam krenuo to da pričam? Taj anketni odbor nikada nije završen. Jer oni su znali da imaju većinu, ali su znali da ako bude sednica o tome, da ću ja moći onda na široko da pričam i da ih rasturim tačku po tačku, da iznesem to što su ja to iznosio. Za svaku sednicu Skupštine grada, od tad pa naredne 2 godine do kraja mandata, ja sam izlazio s predlogom za dopunu dnevnog reda anketni odbor. Pazite, anketni odbor koji je vlast formirala, ima većinu i neće da da nikakav izveštaj. I završeni mandat tog saziva Skupštine grada Beograda, nikad nikakav izveštaj niti usvojen. Jednom su prvo produžili za 30 dana kao rad anketnog odbora, onda su videli da im je to problematično, i nikad nikakav izveštaj nije usvojen. E sad, kad me vi pitate kako je Vučić uspeo, a uspeo uz pomoć većine, samo većina može da izglasa izveštaj. To znači da se dogovori. On je dao na glasanje, ali pošto je bio 3-3, nekako je ovaj iz vlasti, Dejan Rajčić, glasao kao i opozicija, kao on i ovaj iz DS-a, Slobo Mihajlović,
Morali su nekako da ga eliminišu. I ovaj je Dejan Rajčić otišao bio neku sahranu i iskoristi Vučić tada priliku i zakaže tada glasanje na novo na anketnom odboru i bude 3-2 kao i onda još optuži Dejana Rajčića da je kao eto izdao ih, nemam pojma šta. A on je bio iz Nove Srbije, inače, Dejan Rajčić. Da. Ali kao usvojeno 3-2 i kao evo, preglasali su nas, ja sam bio da je napravljena šteta EPS-u i to velika, a oni su preglasali da nije. Ali dakle, onda kažem, treba... Da, se... da, ali onda i govori se o tome da je dobio u protivrednosti od 204.000 evra reklame za beogradske izbore za gradonačelnika te godine, ali da bi to tako ispalo. A međutim, šta je, nikad nije dospeo izveštaj taj na glasanje u Skupštinu. Ja, koliko mi je rečeno, trebalo bi Skupština da glasa o tome, ali o takvim izveštajima agentog. Pa naravno, Skupština formira, Skupština glasa. To je. Da. Dakle, nije došlo ni do toga, a na kraju krajeva, evo, 12 koliko godina je na vlasti, nijednom nije pomenuo tog Hamovića i Lazarevića, pogotovo ne u negativnom kontekstu, da. A kamoli da ih je hapsio čak i u onom periodu. Ja mislim da je taj anketni odbor pre svega poslužio Vučiću, da vidi koliko je ta preprodaja struje unosna, koliko je to lukrativna delatnost. Zar vi mislite da on slučajno svog kuma Nikolu Petrovića stavio bio... Aha. Na čelu ovoga dela EPS-a, Elektromreže Srbije, koji je odgovoran bio za distribuciju. A onda je on takođe video verovatno koliko je to unosno, pa izašao iz toga, a onda je ušao u proizvodnju ove zelene električne energije, znači mini elektrane, vetroparkovi, solarni parkovi, za koje se izdvaja ogroman novac. Kad pogledate na računu, da. To je povećano... Mnogo puta, odnosno ono što je bilo, ranije su to bila simbolična sredstva, a sada su to stotine miliona evra koji idu direktno u džepove njegovom kumu i njegovim saradnicima. Da, tu postoji ta izdvajanje za alternativne izvore energije koje... Podsticaji, radili, tako. Da, podsticaji. Radili, ne radili, oni na osnovu angažovane snage imaju, njima plaćamo novac, znači ne... Ne zato što su oni prodali neku energiju u EPS-u, pa oni prodali nama, nego samo zato što imaju instalisanu snagu. I šta je još a mogu da ne rade. Ta električna energija koju ono prodaju, oni je prodaju EPS-u po višestruko višim cenama od redovnih tržišnih, čak i evropskih. Znači, to je potpuno šizofrena situacija. Vi sad proizvodite nešto i onda to država kupuje... Potpuno mimo svih tržišnih uslova. I plus podsticaj im daje. Plus podsticaj, tako je. Znači, to je potpuno ludilo i totalna pljačka. Pa, upravo tako. I gledao sam račun na kome 0 kilovata potrošnje je bio 1700 dinara. To sam ja objavio. E, jeste vi objavio? Eto, ovaj, taj račun, znači, ali šta Zašto? Je interesantno, znači, na to ništa... EPS, znate šta je tu sad poenta? Znači, to je račun za prostorije u kojima se mi nalazimo, znači gde je kancelarija pokreta. I tamo piše za 30, piše i na računu Balkanska 35 do 39. Znači, to je stari tržni centar Balkanska, naša kancelarija je odmah tu. Znači, to je za 34 dana, od ne znam kog novembra do ne znam kog decembra. To vam pokazuje nekoliko stvari. 100 miliona evra je dao EPS za... očitavanje struje. Oni u tom periodu nisu očitali, jer naravno potrošnje struje je bilo, ali oni nisu očitali. Onda su naplatili, ja mislim da je 1800 i nešto dinara. 1000, kako beš, nije ne bitno, tu je negdje. 1700 i nešto. 1713. 1713, tako je. Znači, oni su to naplatili angažovanu snagu, pa akcizu na angažovanu snagu, pa PDV na akcizu, pa kad to nakarikaju, vi za nula potrošenih kilovata platite skoro 15 evra. U Crnoj Gori, pošto imam kuću u Crnoj Gori sad zimi, kad nema nikoga tamo, stiže mi račun na mail. 1,61 evro je to osnovno što plaćate kad nemate potrošnje. Znači, ovde plaćate 15 evra, ovde plaćate praktično 10 puta manje.
Gde je tu sad naredna prevara? Znači, mora se obračunavati za mesec. To je maksimum 31 dan. Sledeći put, kad oni obračunaju struju koju su mi trošili čitav novembar, pa se grejali, pa ovo, pa ono, pa nam onda obračunaju čitav decembar i vjerovatno opet zagazu januar, onda će sve te kilovate da stave na jedan račun na jedan mesec, onda ćemo mi lepo da odemo u višu tarifu. Pa ćemo plaćati struju ne po zelenoj ili eventualno plavoj, nego ćemo onda ući i u crvenu tarifu, pa će nam biti četiri puta skuplji kilovat ili četiri puta je skuplji u crvenoj da. Nego što je u zelenoj. Znači to je pljačka par excellence na svaki mogući način. Da, i onda on kaže kako imamo najjeftiniju struju u Evropi, a zapravo nije čak ni srednja, nego možda viša, a primetili ste akciza i PDV ukupno, kumulativno, koliko iznose? Pa videli ste kad nakarikaju 1713 dinara za 0 kilovata, onda je jasno koliko je jeftina struja. I skoro za trećinu se uveća na poreze, odnosno 29% je kumulativno poreza. Da. Akciza i PDV. Da, zašto se PDV obračunava i na akcizu. Da, to je kao porez na porez. Tako je. Što je 7,5 i 20% na ovih 7,5, znači je. To je ukupno 29%. To je 29%, tako da, kad se, da. 7,5% na 7,5 i 1,5%, znači ukupno 29%. Da. A kao imamo najjeftiniju struju i šta je znači? Jeste, ali oni kad govore o ceni struje, oni uvek govore o toj jediničnoj ceni za zelenu tarifu, znači i bez akcize i PDV. Da. Što vam je odmah 30% bez, više odnosno novo. I bez dodataka za... Tako je, angažovane snage i koje kakve gluposti koje ne možete da izbrinete. I za ove alternativne izvore energije i sve to. I sve to bez toga i onda je kao među najjeftinijima. Strašno koliko su ljudi naivni. A šta sad mislite o Vojislavu Šešelju koji podržava Vučića, a time posredno zapravo podržava Evropsku uniju, pa izdaju Kosovo i Metohiju, Clintona, Blaira, Šredera. Ja sam to odavno rekao, dakle tu nema nikakvih tajni. Mislim da je on sam odgovoran za najsramniji mogući kraj sobstvene političke karijere. Ako sećate Vojislav Šešelj dok je bio u Hagu, znate, ljudi kažu, a kako si ti toliko godina bio sa njim? Znači, ljudi, ja sam postao poslanik nakon što je Šešelj otišao u Haški tribunal. Bio sam tu dok je on bio u Hagu kad su mu svi okrenuli leđa. I vi veoma dobro znate da sam ja održao stranku. Znači, i u vreme kad nismo bili ni dva mandata, dva ciklusa, 2012. nismo bili u Skupštini, pa 2014. ponovo nismo prešli cenzus, tad je cenzus bio 5%. Mi smo stranku održali. I ideju smo održali. I sad problem je što je on nakon toga krenuo polako da se odriče jednog po jednog, krenuo da koketira sa Aleksandrom Vučićem, što ja nisam hteo. Ako setite njegovih nastupa u Hagu, ogroman broj ljudi u Srbiji, većina građana Srbije to gledala, neki ostajali po celu noć, to je prenosio RTS, preko milion potpisa je skupljeno u toj peticiji da se prenose njegova suđenja, i u tom periodu su ljudi u Srbiji njemu zaboravili sve te neke grehe iz prošlosti. I da je tad nastupao kako treba. Znači, Srpska radikalna stranka je ponovo mogla biti jaka, ponovo je mogla imati poverenje velikog broja ljudi u Srbiji, međutim, onda je došlo, da kažem, polako i do sve većeg razmimoilaženja između nas. Od onih scena kad je on išao, ne znam, u zadrugu, pa on, na primer, pita... Sedimo tu u kabinetu članovi predsjedničkog kolegijuma, evo dobio sam ponudu, da li treba da idem? Neki ne znaju, neki kažu da, to je odlično. Ja kažem, ja sam protiv toga. To je katastrofa. I vi znate kakav je efekat imalo kada je Vojislav Šešelj tamo pričao sa drvetom. Ko može posle toga ozbiljno da ga shvati i da glasa za njega? Realno ne može niko. I onda je bilo tu sukoba oko mnogih stvari, do te mere da su oni čak onda je on imao krilaticu, najbolje se odluke donose kad Nemanja nije tu. Pa smo onda prestali su da se održavaju sednice predsjedničkog kolegijuma,
nego se donosile neke telefonske odluke, pa mene ne zovu, pa i u Skupštini gde sam ja u prvo vreme bio zamenik šefa poslaničke grupe, nastupo onako kako treba da se nastupa, nađite jedan moj nastup koga bi se ja danas postideo, gde sam govorio bilo šta suprotno od ovoga što vam i danas govorim, nema. Ali onda su me skinuli sa mesta zamenika šefa poslaničke grupe i to je išlo dok nije kulminirao taj sukob na sednici centralne otadžbinske uprave, neko je to i objavio posle tonski zapis na internetu, gde su opet ljudi mogli da čuju mnoge stvari, to je koje sam ja njima i u lice, i mnogo sam im više rekao u lice, nego što imam sad potrebu ovde vama da govorim. Ja sam iz svega toga izašao časno, nisam ništa ukrao, nisam ništa poneo, oni su bili u strahu i da ću ja sad tu da otimam stranku ili ne znam nija šta, ja to zaista nisam želeo, okrenuo sam se kao što sam došao, okrenuo sam se i otišao i mislim da zato mogu da pogledam danas na političkoj sceni u oči i bilo kome iz Srpske radikalne stranke ili iz bilo koje druge. Ima još jedna stvar što sam hteo, a to je 15. decembra, prvi dan izborne ćutnje, desilo se hapšenje trojice muškaraca u Srbiji i Srbije sa inicijalima i godištima objavljenim koji su navodno dojavljivali za one bombe. Evo, svih ovih godinu i po dana nismo znali ko je šta je. Međutim, to je ujedno poslednja informacija o tome. Dakle, desilo se u izbornoj ćutnji i posle toga ćutnja o tome. Uhapšene su i neke dve žene. Jel, dva momka su bila maloletna? Ne, ova trojica nisu bili maloletni uopšte. Znači, najmlađi je bio 2000, to najstari 81. godište. Ja ono što sam kasnije ispratio kroz medije, to je da su privedene dve žene, majke, zašto su njihova maloletna deca to radila. Ne, a to ranije što je bilo, to što đaci su... Ne, ovo je ozbiljnije. Znači, ne ono što su đaci zbog kontrola. Ne, ovo je isto bilo tu oko izbora. Ja lično ne verujem u to. Da li je to opet bio pritisak javnosti da se nešto uradi? I pitali se ljudi kako je država nesposobna da godinu i po dana se dešava, da se prijavljuje te aerodrom, te škole, te fakulteti, te bolnice, da država ne može da uradi ništa. I mislim da su oni tu isto čisto marketinjski rekli, ajde objavit ćemo da smo nekog uhapsili, to će onako proći za dan, dva, tri, drugi. U Srbiji je tolika hiperprodukcija i afera i raznih tih medijskih stvari, da vi bilo šta možete da pokrijete. Evo, mi malo čas kad smo pričali, vi kažete, napisali ste više od 100 tekstova o jednoj aferi. To vam sigurno pokazuje, oko 100, da. Pa ajde nađite sad bilo kog novinara, da je o bilo kojoj aferi u zadnjih 10 godina napisao ne 100, 50, 20 tekstova. Nemoguće. Jer je tolika hiperprodukcija afera, da jednostavno jedno prestiže drugu. I vi ne možete sad da pričate da se toliko dugo u pažnji javnosti zadrži nešto. To je sad zaista nemoguće. Mi sad imamo mnogo više televizija, pa to 2000, koje, 7, 8, koliko je tad bilo televizije? Pogledajte koliko ih ima sad. Pa pogledajte koliko ima YouTube kanala, pa TikTok, pa mnoge druge stvari takođe sad oduzimaju našu pažnju, ali osnovno je što je tolika hiperprodukcija tih afera da, pa evo, Banjska je gurnuta po tepih, pa Ribnikar je gurnut po tepih, u mnogo kraćem roku, bukvalno u mnogo kraćem roku. Evo, Pekabeti sam svojevremeno napisao 11 tekstova, kako je Mišković otimao Pekabetu. Pa oteti je mnogo toga, pa oteti, evo, pre samo kažem, za taj, za tu jednu firmu. PKB, vi imate firmu koja ima ogromno zemljište na, bukvalno, u gradu Beogradu. Ono je u gradu Beogradu. Gde imate tradiciju, gde imate ozbiljan brend, gde imate veliki broj krava muznih, gde imate mnogo toga. Vi to poklonite džabe Arapima. I sad tamo kad prolazite ima jedan bilbord na kome piše Al Dahra, najveći proizvođač mleka u Srbiji. A mi
treba da se ubijemo, ja ne znam, ako su nama Arapi najveći proizvođači mleka, videli ste kakvu smo krizu imali sa mlekom, pa su govorili oni će da dižu plastenike, oni će nama da objasne kako se bavi povrtarstvom, oni će ovo, oni će ono, pa oni sad tamo na tim velikim površinama gaje lucerku, pakuju u bale i šalju da njihove krave imaju čime da hrane. Znači, mnogo je toga vrednog u Srbiji što je bukvalno prodato ne u pola cene, nego bud zašto. I zato sam ja protiv toga da mi pričamo o nekim sada je priča ko je bio Vučiću deda, koga briga komu je bio deda, komu je bio pradeda, ljudi, on opljačkao Srbiju. On prodao Kosovo, on medije pregazio, on uništio sve institucije i mi sad treba pričamo komu je bio deda. Šta treba da uradimo, da skinemo Vučića, da zaustavimo izdaju, rasprodaju svega što postoji, što je vredno, za rasprodaju ove zemlje? Ja mislim da opozicija, kao prvo, ne treba da bude na vezi s njim. Ljudi, mi sad na ovim izborima najveća pobeda je bila što Vučić nije imao ozbiljnu opoziciju. Prvo, zapadna opozicija nije ozbiljna zato što nije ponudila politiku koju građani Srbije žele. I o tome smo pričali da su oni ograničeni na taj manji deo biračkog tela, znači tu pobede nema. Što se tiče desnice, pa evo, koliko sam ja puta upozoravao da ljudi koji su sa njim pili vino, a to su i Miloš Jovanović, i Milica Đurđević Stamenkovski, i Boško Obradović, i Saša Radulović, i ovi iz POKS-a, ljudi, to nije opozicija. Ko je tebi motiv da odeš s Vučićem da piješ vino? Mislite, a ja ne Saša bi bio... Radulović nije pio vino na slici, ali ono... A nije pio vino, samo je bio, pa ljudi... Nije pio... držao čašu, sad ne znam. Možda je ljudi, pio ili nije pio, ali nije vidio. Ali učestvovao u događaju, ali je bio na ručku. Jeste učestvovao. Jel bio? Sad... Pa šta sad, treba da vidimo koliko je zaloga je pojao. To je nebitno da li je pio, pa i Boško je rekao... Ja sam pio vodu. Pa nebitno je, mogo si piti Coca-Colu, mogo si ne piti ništa, mogo si da ne pojedeš ništa. Ali si bio tamo, dao si Vučiću legitimitet. Šta su pili? Ajmo opet za sve te isti. Zlatiborac, Stamatović, Poks, Žika Gojković, Saša Radulović, Miloš Jovanović, Boško Obradović, Milica Đurđević-Stamenkovski su potpisali svi sporazum o predizbornim uslovima pre... prošle godine, pred one izbore proleće 2022. jer su svi potpisali tada sporazum sa Vučićem o izbornim uslovima. Jel jesu? Iz kog razloga? Da, nešto su... Dali mu legitimitet, tražili. Nije nešto su. Šta su tražili? Legitimitet se ne, su ne daje i šta tako. Šta su dobili? Tako se daje pa legitimitet. Ne daje se tako. Tako kad on pre izbora kaže, evo vidite ljudi, opozicija je sva. A ne može se dati legitimitet. Evo dozvolite, kako ne može? Pa ne može. Oni su njemu dali unapred dozvolu da krade. I rekli, evo, mi smo se saglasili, mi smo seli za isti sto, mi smo potpisali da je to što želimo za izbore. Vučić je ispunio, Skupština je donela izmene zakona koje su oni tražili. I šta smo dobili? Koji je rezultat? Politika se ceni kroz rezultate. Nažalost, srpski narod uglavnom razmišlja emotivno. Na, pa ovaj mi sviđa, pa onaj mi sviđa. Koji su rezultati te opozicije? Koji su rezultati? Ali... Rezultati su katastrofalni. Koji su rezultati njihovog sporazuma? Ma katastrofalni. Katastrofalni. Svi, čemu onda rezultati. Pa evo, i sad prelaze tiče... zvanično kod njega. Umeđu vremenu Žika Gojković je otišao zvanično, zvanično, pa Stamatović je otišao zvanično, pa sad ode Milica Đurđević, Stamenkovski. Je li otišla zvanično? Kad je? Pa ne, zvanično nije, ali evo kažu da se nudi ministarsko mesto, da se nude mesta pa u glavnom odboru. Nije ni prešla. SNS, još uvek Celsius. Nije. Ali, da li vi možete misliti da je opozicija neko ko za Vučića kaže da je čovek sa najvećim političkim autoritetom i da je to pohvala njenog rada što on kaže da je ona sazrela, da ona ima budućnost i perspektivu? Može li to za normalnog čoveka biti pohvala? Ako vas pohvali neko ko je izdajnik, neko ko je rasprodao sve osnovne resurse ove države, da li se može o njemu govoriti više ne kao može. Opoziciji? Pa ne može. Da, ne može da bude pohvalno ovu... Jel Nestorović opozicija? Malte ne ništa. Jel Nestorović opozicija? Pa jeste. Po čemu? Zašto? Po čemu?
Pa ja koliko vidim svi kritikuju, Čemu evo je ga i pozicija? Pavlović kod mene i Čemu je svi drugi pozicija? kritikuju Vučića i njegove poteze i francusko-nemački sporazum i drugo sve. Jesu I organizovali neke Pavić. demonstracije? Jesu organizovali Pa to je demonstracije? drugo, da li Dozvoli, imaju ne. kapacitet? Dozvolite, dozvolite. Da li imaju kapacitet? Pa oni su, Nemojte da pardon, odem oni su, mikrofon. čekajte, pa oni su parlamentarna stranka. Ovako, Oni za šta su, demonstracije? ne, Tačno. dozvolite. Oni su sad praktično najjača pojedinačno opoziciona parlamentarna stranka. Jel tako? Šta znači da Da. imaju kapacitet? Pa naravno da imaju. Pa nek pozovu 200.000 svojih pristalica na ulicu. A i u ostalo, da li imali ili nemali kapacitet? Pa da su A za šta opozicija, tačno? Za šta dozvolite, tačno da pozovu? dozvolite. Ajde vidimo. Za Ja sam tablice, je li rekao da tako? su oni kod vas kao beli medvedi. Ha, Dozvolite, ne, nego... dozvolite. Znači, Ja samo govorim da ako oni je, kritikuju. dobro, dozvolite. Prazna kritika je jedno. Ako čovek koji je izdajnik, jeste vi čuli nekad od bilo koga od njih da kaže Vučić je izdajnik? Kad je Jesu. Nestorović rekao on je izdajnik, nećemo Nestorović nikad nije ništa da toliko. imamo sa njim. Znači, Nestorović to je nije. čovek koji je najveća štetočina u istoriji srpskog naroda. To nikad nećete čuti. Ali priče A su, drugi jesu govorili. dozvolite, priče su jedno, a akcija je drugo. Ako su oni dobili poverenje građana, ako je ta bivša desnica zbrisana sa političke scene, Miloš Jovanović se sam isključio iz desnice. On je otišao sa ovima prozapadnim i rekao ja sam sad tu bez ikakvih uslova. Njihova dužnost je bila ne da izdaju jedno saopštenje, nego da zbog takvog čina veleizdaje, što bi vi rekli, izvedu narod na ulice. A šta je to onda razlog da izađe narod na ulice? Pa to je mnogo je ozbiljnije. Ukradena država, ukradeno Kosovo i Metohija i predato neprijatelju, nego ukradeni izbori ljudi. Ali to Šta ide ima jedno sa drugim. ozbiljnije? To ide jedno sa Ne ide drugim. to jedno s Krađa drugim. izbora ide pa Ne, krađa ne ide. To pa ide, pljačka pa jeste ih države, čuli? izdaje i sve Ajmo ostalo. drugu stvar, evo vi kažete oni su opozicija. Jeste ih čuli da protestuju pored izbora? Je li bilo manipulacije? Je li bilo? Vidite, evo ga, Čekajte. sad možemo da Da kažemo li šta je su bilo. izbori? Da li Ovako, su Crta je izbori? Ajde objavila ovako. podatke. Ne. Ajde Ovako. ovako. Da, pustite vi crtu. Koga briga za Neću crtu? da Šta mene pustim briga za crtu. crtu? Naravno. Ali Vi ste objavili su uče, određeni pazite, vi podatak. ste, pustite njihove gluposti. Šta je objavio Nestorović? Je li on Pa izašao sa izbornim objavio je da su ovi nepravilnostima? Majdan, pa ne, rekli Ma su da šta su njega imali briga za problema, Majdan? da nisu ih Dozvolite. puštali na Ajde medije, ovako. da su im Dozvolite. Pa i to je obstruisali, laž. da, Pa i a to je nije laž. laž, To jeste, nije laž. obstruisali su, Čekaj, ajmo jedno po jedno. Ajmo jedno po kako se jedno. zove, Vi skupljanje ste u potpisa i medijima koliko? tako dalje. 20 godina, ali tako? Pa, uz određene Dobro. prekide Da li od vi, 2001. ceneći svoj profesionalni integritet, možete da kažete da Nestorovića i te grupe nije bilo na medijima? Pa nije bilo, Nije bilo. vrlo Pa malo, gde su nastali? ne. Pa tad u Gde su izbornoj nastali? kampanji, A u izbornoj kampanji? o Aha, politički, u e dobro. političkim temama Ajmo, nije bilo. dozvolite, dozvolite. Pa naravno, zato što je poenta o tome da se ne izjasne o politici. Da vas pitam jednu stvar. Da li bi vi rađe menjali ili uzeli 2 godine na Happy-u i Pinku da jašete non stop, svako veče u aktualnostima, jednom Pavić, drugi put Ljepović, treći put Nestorović, četvrti put onaj, peti put ovaj, šesti put onaj, ili mesec dana kampanje. Da ih nije bilo na Happy-u i Pinku, koji su pod apsolutnom kontrolom Aleksandra Vučića. Da li se tu slažemo? Može li neko na Pink i Happy ako Aleksandar Može. Vučić? Može. Pa ovako može. Ko može? Evo ovako može. Kako može? Pustite ove na Happy i Nek Pink, pričaju ne, šta evo god, nek ovako. lupaju Ne. gluposti, samo nemoj ništa pričaju protiv mene. Pustite, tako je. Tako Jer je. neće bi, jer Znači, će manje da manje će dobili su evo. saglasnost Aleksandra Evo Vučića. nismo parlamentarni. Jesu Pustite dobili ih, saglasnost? zašto? Zato što onda neće gostovati ovdje ili će manje gostovati, a i kad budu gostovali ovde u ovim na ovim kanalima YouTube, svejedno, to će biti manje gledano zato što ljudi više vole da gledaju televiziju, gledaće ih tamo, a neće ih gledati ovde. Ovamo ne mogu da pričaju kontra vlasti, ne mogu da kritikuju, ovamo mogu, ali će biti manje gledano i manje uticajno. Dakle, njima je bilo u interesu da ih dovode tamo na Happy, jer onda neće gledati naše kanale. Kome Smanjivaće je nam bilo prihod, interes? mi kuburimo, radimo,
Pa Vučiću je bilo interes. Ajdemo, nek procene o to ali, što ali vi ovo rekli. Jeste. Ajde tako. Ja Ovo je kažem činjenično kako tako. Ja mislim činjenično, pa nek procene gledaoci. Znači, vi tvrdite da je Vučić, da bi naneo štetu YouTube kanalima, ne rekao... Da bi naneo štetu, da bi smanjio sebi štetu. Aha, a kako mu ne pade na pamet da kaže, evo nek ide Nemanja Šarović na Happy svaki drugi dan, pa da ga ne gleda niko na YouTube kanalima. Pa da smanjim ali šta, sebi štetu. Da, dobro, je li da priča... Pa... Čak je i Mladen Obradović slatamo i tako ja dalje. Ja sam mu javno rekao da treba da ga bude sramota što ide tamo i što održava privid pa, da znači... postoji mogućnost. Pazite, Vučiću je bitno, ajde objasnim od početka do kraja, Vučiću je bitno za njegovo biračko telo da pokaže da medijska scena nije izolovana. I za njega su dragoceni ljudi, pogotovo oni koji su ga ranije malo kritikovali na YouTube kanalima, da se tu pojave. Mladen Obradović nikad nije jednu reč rekao protiv Aleksandra Vučića kad je gostovao na Happy. Nikad. Nije mogao. Nije mogao. Što su ga držali vezanog? Zašili mu usta, pa nije mogao. Mogao je. Pa dobro. Ali je dozvolite. Ali je i neće ga više zvati. Dozvolite. Pa ne zovu ni mene. Ali zato pa kaže ovamo. Ne zovu ni mene, ali imam obraz. A kaže ovamo kad gostuje. Dozvolite. Svako od nas bira. To su izabrali... A dobro je, možemo da kažem, vi ste gostovali na N1. Dozvolite. Ali, kad? A neko će kad? Da kaže... Kad sam gostovao na N1? Zašto ste gostovao? Kad sam gostovao na N1? Nego gde? Nova. Kad sam gostovao? Pre dve godine, zadnji put na N1, obavizan termin u izbornoj kampanji. Pre dve godine. Ne, pa da. Bilo je skorije. Bio sam na Novoj S1. Novoj. Novoj neka, S. Neka, da. Od njih S. I šta sam govorio? Isto ovo što govorim vam. To me je razlika. Jesam se ja dodvoravao, tamo sam. Pa jesam sve ovo protiv prozapadne opozicije i tamo govorio. Pa ja da hoću da ćutim, ja bi njima bio idol tamo. Ko je napravio više akcija ja, političkih, dozvolite, koje su, da su nanele, nama naneli štetu koje time. Su nanele štetu Vučiću od mene. Napravio sam ih više nego svi koji se nazivaju opozicijom zajedno. Je li to istina? Projekat aktualnosti je projekat da se nama suzbije gledanost. I to se i vidi, to se i vidi, jer uveče kad treba da imamo najjaču gledanost, nama je najmanja. E, dozvolite. Od kad su se pojavile aktualnosti. Ali to je tako. Vi sebi, u svo poštovanje, mnogo dajete na značaj. Nije na značaju. Nije to Vučiću radio. Mi imamo toliko koliko imamo, ali nama i dalje smanjuje. Ajde ovako da objasnim kroz jedan drugi primjer. Milica Đurđević-Stamenkovski je napravljena na Pinku i Happy. Pre podne brani Kosovo na Happy, u popodne na Pinku. Pa žica, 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 nikad reč protiv Aleksandra Vučića. I onda kaže, pa Vučićevom biračkom telu smo mi uvek bili drugi izbor. Za nju nikad niko ne bi znao da Vučić nije rekao ideš na Happy, ideš na Pink, pričaš, malo kritikuješ, malo rusofilija, malo patriotizam, malo ovo, malo ono, ali nikad ništa. Možeš nekog nebitnog ministra da opališ usput. Ali protiv vlasti i protiv gazde Aleksandra Vučića ni reč. Svako bi mogao od nas da prihvati. Ja bi mogao da kažem, pa idem ja na Happy po tim uslovima. Mislite da ne bi bio dobrodošao? Pa pametniji sam od svih ti koji gostuju. I duže sam na političkoj sceni. Pa ali vidite, ne želim. Bar jednom i onda recite neka vas iseku i neka nas zove, ali recite, evo, dozvolim. Bar sam rekao. E, a Vučić, sam rekao. Kad je onda isključio Milicu sa Happy-a i Pinka, onda je napravio projekat aktuelnosti, pola godine pre izbora se znalo da oni idu na izbor. I oni su njima dve godine, kroz te emisije koje gledaju ljudi koji su po prirodi patriote i koji su rusofili, oni su njih kao prvo upoznali. Nikad ih ne bi ni upoznali. Ako vi mislite da za mesec dana kampanje može narod da upozna bilo koga, ne može. I da bilo ko može da ostvari bilo kakav. A najveće licemerje i vrhunska podvala je reći ej, Nestorović nije imao medije. Ne, on nije imao režimske medije koliko je hteo dok je bilo vreme, a onda mesec dana u kampanji samo na odabrane kanale. Što nije došao u emisiju Bez straha kod mene? Ma ne možete doći do njega uopšte. Znači, kod nas su svi kako oni to? Gostovali. Pa kako i oni kad svi, je on tako otvoren? Oni skoro svi gostuju sad? I ranije i godinama gostuju kod I nas na YouTube kanalima. Izbori... Ali Nestorović je teško doći. Jednostavno, ne može, bio je jednom možda kod koleginice. Možda ste trebali preko Milomira Marića da ga zove. Ne može. Tamo je na raspolaganju stalno bio. Pa možda, ali... Još jedno pitanje, gde su sad oni?
Šta gde su? Gde su sad? Evo, nema Pa ih sad ima, nigde. kako nema. Pa ima malo opet po režimskim, po Kuriru, po Informeru, Prva i tako dalje. Samo po režimskim televizijama. Je li to vama normalno za opoziciju? Da ne ilaze na onako oduševljen prijem novinarki, da ih hvale, pa ih hvali Dačić, pa ih hvali Marić, pa nije hvali... mi, ali onako... to je, eto, ja na Vučićevo mesto bi to radio, zato što je on tako pokvaren i zna da koga god, koga on, god on prigrli, ljudi će da pomisle pa da... Pa se nisu snašli u tom zagrlju. Pa ne, oni smatraju da mogu da, ovako, da koriste te medije. Još jednu veoma bitnu ali stvar. To je... Što oni kažu, mi smo ostvareni ljudi, nama ne treba ništa u politici, Nestorović penzioner, pa ima i tu lekarsku ordinaciju gde ne izdaje fiskalne račune i tako dalje, ima mnogo obaveza. I onda kaže, su oni ipak odlučili, dogorelo do nokata, pa morali da se uključe u politiku. Da li je dogorelo do nokata u državi u kojoj teče med i mleko, ili u državi u kojoj je sve veoma loše? Jer nama je loše i ekonomski, i nacionalno, i duhovno, institucije uništene, u svakoj sferi života je loše. Jel se oko toga slažemo? Znači, oni su se uključili u politiku, prave ličnu žrtvu, da bi nešto promenili. Je li tako? Dobro, da. I prođu izbori, završe se gradski izbori, odnosno izađu rezultati, i oni kažu, mi ni po koju cenu ne rušimo režim. Oni su mogli da kažu... Ja, rekli su nasilno, ne rušimo. Ja ne kažem da li se slažem sa tim ili ne. Oni su ne. Rekli, neće praviti koaliciju sigurno sa bilo kom ko nije SPS i ko nije SNS. Jel' tako? Rekli su, neće ni sa jednim ni sa drugim ne. Stranom. A to polako. To polako. Ako je neko ušao da promeni nešto, pa onda valjda morate praviti nekakav dogovor sa opozicijom. Pa ako vam se ne sviđa, ako ste iskreni, a ne sviđaju vam se neki stavovi te opozicije, vi onda uzmete ovako list papira ili uzmete šlajfni 50, 500, pa kažete, ovo su moji uslovi, nema ovoga, nema ovoga, nema ovoga, nema onoga. Postavite 1, 10, 50, 550 uslova. Kažete, ovo su moji uslovi. Ajde da uđemo malo u grad. Ajde da otvorimo te ugovore. Znate li vi koliko je budžet grada Beograda? 1.200.000.000 evra. Besmisleno o tome pričaju, rezultat 55-55. Nije, kako 55-55? 55 SPS, SNS, 55 ostali, znači ono što se zove opozicija. Nije. 55-55, nego 54 kako? 54 ovi imaju. Ko? Sa Nestorovićem opozicija može da formira većinu. Od kada to? Pa, tako je po rezultatima. Pa bilo je 55 do juče, 55-55. Ne znam ja šta su ovo zadnje radili, mogu... Nije, nego od dva dana posle izbora, tri, znalo se da je 55-55 ili dan, ne znam. Ne. I do dan danas 55-55. Ja koliko znam, ne. To je bilo na prošlim izborima, isto je bilo 55-55. Ma nije bilo pa nikada. Onda... Na prošlim izborima su imali većinu SNS... Nakon dogovora Đilasa i Vučića su dobili većinu. Pa imali su većinu odmah, oni su imali 56 mandata, ovi su imali 54. To je bila farsa. Pa je odlazak od Vučića je bio farsa. Za smirivanje situacije. Ljudi, ajde malo pričamo o tome, da ne bude... Pazi, zašto su pravljeni ovi protesti? Oduži smo, ajde. Zašto su pravljeni ovi protesti? Narodu je obećano onima koji su protiv režima. Obećan je dobar rezultat u Republici. Je li tako? Ne da će biti duplo više glasova za Vučića nego za Srbiju protiv nasilja kao glavnu opoziciju, nego su rekli imat ćemo egal rezultat. A u Beogradu je obećana sigurna pobjeda. Je li tako? Do te pobjede nije došlo. Nego je Vučić pobedio i u Beogradu. Meni to može sviđa ili ne sviđa. Ali ta lista dobila više glasova. Dobila je pod izbornim... Pojedinačno gledano. Pa pojedinačno, pa kako drugačije? Dobro. Je li dobio najviše glasova? Kao što i na prošlim izborima. Doduše sad sa nešto manjom razliku. Ako ste gledali ono prvo veče ispred Republičke izborne komisije, pa narod je više agresivnosti i nezadovoljstva pokazivao prema tim takozvanim liderima Srbije protiv nasilja nego prema bilo kome drugom.
I njima su vikali nemojte nas izdati i svašta drugo. Je li tako bilo? Da bi se oprali u očima svojih birača, oni su organizovali te proteste. Zbog toga je organizovani štrajk glađu. Štrajk glađu za koga se unapred znalo da neće dovesti do bilo kakvih rezultata. Pokazalo se da to deo njih nisu studenti, da su na jaslama nevladinih organizacija, onaj krupni, onaj Bradonja, on čak ima neki svoj podcast, u kome mu je nedelju dana pred izbore bila podpredsednik SNS-a, znači ne mogu ni ja sad trenutno da setim, ona mu je bila nedelju dana pred izbore. Pa si ti video šta je on nju pitao? I kakav je odnos bio? On si stopio tamo Nevena, niti čovjek, on je sam rekao pa ja nisam student. Ali je činjenica da je njih bilo tamo 50. Nise, ni to nikoga predstavljaju. Znači, to je sve bio igrokaz. Ja kad sam predložio da se organizuje doček, alternativni doček nove godine u Beogradu, gde bi mogao da se podigne taj bunt protiv režima i krađe izbora, to je naišlo na odlične reakcije na društvenim mrežama, ali su oni jednostavno preko tog predloga prešli. Kad je bio ovaj protest proglasa, ja sam napisao na Twitteru da je to oproštajni protest. I da je napravljeno eto tako da se malo okupi narod i da im kažu dobro, ajde zdravo, doviđenja, da se prekine, da se nađe izgovor da se prekine štrajk glađu i da se prekinu protesti. I nema više protesta. O čemu pričamo onda? Koje krađe? Krađe izbora, ali nećemo da protestujemo i uzet ćemo mandate, pa ćemo nastaviti borbu protiv krađe izbora kroz Skupštinu. To je glupa priča. Ako se vi setite, letos, čitavo leto su govorili ti lideri opozicije, nema izbora. Ko pozove na izbore, taj radi za Vučića. Je li tako bilo? I onda počeo septembar... A to neki kažu tako, neki drugačije. Ne, svi su govorili da su protiv izbora. Pa dobro, ali... Šta se onda dogodilo da oni traže izbore? I traže izbore kojima znaju da neće pobediti. Ili vi ste da sam ja znao, a da oni nisu znali. Znalo se da neće pobediti. A, da su tad bili izbori kad se to desilo, verovatno, ali oni su tad ali bili naravno protiv. Da ne. Pa svima je bilo jasno da je to najpovoljniji trenutak. Ali njemu treba vremena da se naravno odvoji od onog događaja ribnikara i tako. Tako je, da to ljudi zaborave. Prošlo je pola godine, ljudi su zaborili, to je bio 3. maj. Izbori su bili 17. decembra, prošlo je više od 7,5 meseci. A čak je Banjska zaboravlja nakon. I šta je još bitno? Za potrošena energija naroda, bolje da su prekinuli proteste, kad je došlo. Pazite, na proteste izlazilo po 100.000 ljudi. Je li to činjenica? Da, 100, 150 možda. Jeste. E sad, kako vi objašnjate činjenicu da niko od lidera Srbije protiv nasilja nije smeo da izađe za govornicu dok nisu protesti spali na par stotina stranačkih aktivista? Pa, prvo su se krili, zato što su to bili narodni protesti u početku. Tako je. Kad su ugušili te proteste, oni su uradili ono što Vučić nije mogao. Vučić nije mogao da ugoši te proteste. I tad je bila takva energija da je moglo da dođe do nekih promjena. Da su mogli da se ostvare neki zahtevi protest, koji su bili narodni, i to se apsolutno slaže. Jer su izašli ljudi svih političkih opredeljenja, šokirani tragedijama koje su se dogodile. A onda su oni rekli, ne sad idemo na izbore, pa ćemo mi, kad pobedimo na izborima, da ispunimo te uslove. Da li ste čuli bilo koga od njih, sad, pominjete uslove? Oni su zapravo samo odustali od uslova. Kao što su sad odustali od priče, suštinski. Ti ako ulaziš u Skupštinu, prihvataš mandate, idu druge teme, puj pike ne važi. Nema vraćanja na staro, to je potpuno jasno. Zamislite vi da je, na primjer, ono 96. kad su bili protesti, da je tada opozicija rekla, e pa nećemo više na ulici da protestujemo, idemo u Skupštine, pa ćemo protestovati tamo. I to su ljudi koji se pozivaju na Đinđića. Jel tako? Ja se na njega ne pozivam. Ali tad bilo jasno, ako uđeš u Skupštinu, ako legalizuješ vlast, onda više protesta nema. I tako i sada.
Da, što se tiče legitimiteta, to je objasnio profesor Čavoški. Ja, kažem, kao pravnik sam bio opet u nekoj opštoj zabludi da je to prosta većina, ali nije prosta većina i daleko je od proste većine, jer može da se donese zakon, ali mora biti moralno. Zato se kažem da se ne može dati legitimitet. Zato što mora da sadrži određenu moralnu normu, bez obzira da li je zakonito ili ne. Ma to je jedna velika razlika. Jedino što Vučića zanima je legitimitet pre njegovim biračkim telom. Jer kad ovi takozvani opozicionari, o tome smo krenuli, razgovaramo pa nismo završili, kad on tu lažnu opoziciju pozove na Happy, pozove na Pink, pozove u Hit Tweet, pa onda oni, znate, malo se snebivaju, pa pričaju, pa ljudi kažu, e bre, pa lažu ovi što pričaju, su zatvoreni mediji, da su režimski i da to sve kontroliše Vučić. Eno bre, gostuje tamo Nestorović, gostuje Milica Đurđević, gostuje Mladen Obradović, gostuje ovaj, gostuje onaj. E zato je pogubno davati legitimitet tim medijima, ako vi unapred znate da je uslov da protiv Vučića ne smete da kažete ni jednu jedinu reč i da ćete, ako kažete, biti precrtani sa tog spiska. I to je tako. Odlaskom tamo na onaj prijem kod Aleksandra Vučića u vilu na Dedinji, da li je neko pio vino ili Coca-Colu ili nije pio ništa, potpuno je sve jedno. Vi ste Vučiću u očima njegovog biračkog tela dali legitimitet. Potpisivanjem sporazuma predizbornim uslovima. Vučić kaže, evo, oko svega smo saglasili, dao sam im sve što su tražili i ponovo ću da ih pobedim. Vi ste u očima njegovog biračkog tela njemu dali legitimitet. Pokazali da on nije tiranin, da on nije diktator, da on nije čovek koji kontroliše medije, koji ne dozvoljava drugačije mišljenje, jer eto, Bože moj, svi živi se na toj televiziji pojavljuju. Evo, odužili smo, ali ja bi ono što sam obećao da iznesem pitanja koja ću da predložim, pa sad, da li ćete usvojiti neka od njih, to je do vas, koju, ako vam se ikad odazove zaista Vučić na taj poziv za intervju koji vam je obećao, ali evo predloga za pitanja. Zašto ste Prištini predali sudstvo, tužilaštvo, policiju, rasformirali civilnu zaštitu? Zašto ste predali pozivni broj? Zašto ste predali MOK? Zašto ste predali gazivode? Zašto ste predali elektroenergetski sistem? Zašto ste potpisali Vašingtonski sporazum? Zašto ste tražili da se iz tog sporazuma izbaci jedina dobra stvar, to je restitucija imovine, po čemu bi Albanci, crkvi i Srbima morali da vrate ogromnu imovinu? Zašto ste Hezbolah proglasili terorističkom organizacijom? Zašto ste pristali da Izrael prizna Kosovo? Zašto nikad niste zahtevali da se pregovara samo o autonomiji Kosova i Metohije, kako kaže rezolucija 1244? Gde vam je tekst zahteva koje ste navodno poslali KFOR-u za povratak 1000 vojnika i gde je tekst njihovog odgovora? I zašto taj zahtev niste uputili Ujedinjenim nacijama? Zašto ste pristali na briselsko-ohridski sporazum, makar i usmeno? Zašto vam je samo sporno da Kosovo ne uđe u Ujedinjene nacije, a nije vam sporno da uđe u Evropsku uniju, Savet Evrope, NATO, Interpol i tako dalje? Zašto vam nije sporno da priznate tablice, pasoše, carinske pečate lažne države? Zašto vam nije sporno da priznate Kosova kao suseda i da se odričete vojnog povraćaja Kosova i Metohije? Zašto ste pristali u Ohridu da sve to uđe u poglavlje 35 za pristupanje Evropskoj uniji? Zašto ste uveli sankcije Belorusiji, Libanu, Siriji, Kongu, sve prijateljske zemljama? Gde su leteći automobili iz Kine u zamenu za svinjske nogice? Zašto ste uništili stočarstvo i svinjarstvo u Srbiji? Gde je srpski autobus sa oznakom Mercedes koji ste obećavali da ćemo izvoziti u istočnu Evropu? Gde je 2 minuta snimka sa naplatne rampe? Rekli ste da ste gledali, da je bilo strašno. Ajmo u prošlo, 2004. Zašto ste prekinuli anketni odbor za trgovinu strujom kada je trebalo da svedoče svedoci optužbe? S kojim pravom? Gde je knjiga o strujnoj mafiji koju ste obećali da ćete objaviti? Govorili ste da su Hamović i Lazarević na čelu te strujne mafije. Zašto ih niste ni pomenuli, a kamoli hapsili od kad ste na vlasti? Zašto niste uhapsili Dinkića, iako ste držali njegov zatvorski dres sa brojem 1? Zašto ste ga uzeli za ministra, pa za savjetnika? Zašto ste izmislili priču o kafiću Panda? Zašto ste doveli Šredera na dan bombardovanja SR 24. marta 2017. godine na završni miting
vaše predsjedničke kandidature? Zašto ste uzeli Tonija Blaira za savjetnika? Zašto ste fondaciji Clintoni uplatili 2 miliona evra? Koliko su to, koliko su vam Blair, Clinton i Schroeder pomogli, ja rekao. Da, pomogli da odbranimo Kosovo? Koliko su oni pomogli? Zašto ste Bajdena dočekali hlebom i solju, kao brata rođeno i kupovali mu opanke na poklon? Koliko je to pomoglo da se vrati Kosovo i Metohija? Zašto nikad niste tražili od vašeg brata Mohameda bin Zajeda iz Emirata da povuče priznanje Kosova i Metohije, odnosno prve arapske zemlje koja je priznala Kosovo za 12 godina? Zašto ste praktično rekli da naše vojskovođe ili generali nisu Muratu ni do Skuta? Zašto ste 2016. rekli da vam ne pada na pamet da budete kandidat za predsjednika Srbije? Da vas to ne interesuje i da su to izmislili novinari? Pa ste se ipak kandidovali. Zašto ste 2019. obećali kanalizaciju Borči za godinu dana? Pa je nema ni do danas. Zašto ste Srbiju zadužili kao Grčku? Zašto ste postavili Miću Roštiljđiju na čelo EPS-a? Zašto ste smeli Tomaševića i dali mu otkaz kad je za kratko vreme izvukao EPS iz bukvalno blata? Zašto ne smete da kažete da je Jasenovac genocid? Zašto ste zabranili usvajanje rezolucije u Skupštini o NDH genocidu? Zašto ste negatora tog genocida postavili na čelo muzeja genocida i na treće mesto liste koja se zove Aleksandar Vučić? Zašto dajete ogromne subvencije strancima koji posle napuštaju zemlju i nose mašine sa sobom? Zašto ne tražite udeo Srbije u vlasništvu ako već to radite i dajete mi pare i da ostave mašine ako idu? Zašto ste svuda u javna i državna preduzeća, škole, bolnice, svuda postavili VD direktore umesto izbora na konkursu, te im produžavate VD status protivzakonito? Zašto niste uzeli S-400 kad je već bio u našoj zemlji prilikom vojne vežbe Rusa, a navodno nam je nuđen? Zašto kineski FK-3 nikad nije kompletiran i nije u potpunoj funkciji? Zašto kupujemo skupe Rafale avione od Francuza, od neprijatelja, umesto boljih Migova i Suhoja od prijatelja? Zašto ste Francuzima obećali da grade metro? Zašto ste prodali, praktično poklonili komercijalnu banku? Zašto ste putem Telekoma kupili kablovskog operatera za 200 miliona evra? Zašto ste putem Telekoma platili Premier Ligu 600 miliona evra prenos Premier Lige? Zašto umesto nacionalnog stadiona ne gradite Đerdap 3, recimo? Zašto se svaki dan po sat vremena u proseku udarnim terminima nalazite na svim nacionalnim frekvencijama? Zašto se u sve mešate? Jesu li vi, vaši ministri i saradnici, idioti da oni ne smeju ništa da kažu? I tako dalje, i tako dalje. Eto zašto Vučić neće doći u emisiju kod mene, pa verujem i kod vas. Ako... Pa, nisam nabavio novi telefon. A evo sad čekat ću da dođe kod vas. Mislim pa... da ipak nije do telefona. Pazite, odazvali su se opet ljudi sa političke scene koje nešto znače i mislim da je to opet i pitanje mog nekog minulog rada i staža i mog političkog autoriteta. Ipak su to neke privatne poznanstva i veze i onda... Ne, apsolutno ne. Ovo je dobro. A što se tiče pitanja... Mislim, upoznao sam ga ja, ali... Mislim da negde... On meni nije dao intervju, pravi intervju, nikad je bio opozicioni poslanik. Znači, izjavu neku jeste, ali intervju nije. Ni u štampi kad sam radio. A posle toga izbjegavao me, posle anketnog odbora. Tad smo se upoznali, ali posle, kad je bio anketni odbor, a posle toga me izbjegavao, jer sam ga pitao, a što tako, što je tako odrađen anketni odbor. Da. Tako da nikad mi nije dao intervju. Vidjet ćemo, što se tiče pitanja, imam neku svoju koncepciju. Mislim da ne treba unapred da je obrazlažem, a bit će svakako prilike se vidimo i nakon tog intervjua, kada do njega dođe, pa ćemo onda razgovarati o efektima. Nadamo se da će doći do tog intervjua, kako god, iako je, nema toliko utica, bit će zaboravljen do sledećih izbora, kad će se kandidovati za premijera. Biti, nemojte vi to unapred omalovažavati, pustite vi to. Znači, vi kao prvo, vi ni ja nismo realno u poziciji da postavljamo njemu uslove kada će doći. Nisam, to činjeni. Nisam. A šta onda doće posle izbora? Ali bolje je da dođe i posle izbora nego da ne dođe nikad. Bolje da li će, nego nikad. Da li će intervju biti zaboravljen i kada, to mi ne znamo. To zavisi od samog intervjua. Jedva čekamo da se desi. Evo, hvala još jednom na gostovanju. Hvala i vama na pozivu.
Sa nama je bio Nemanja Šarović, političar, evo sada i novinar, naš kolega, a ja sam Nikša Bulatić, gledali ste emisiju Luča, malo smo odužili, ali ipak nadam se da smo opravdali to ovim sadržajnim razgovorom. Nastavite da pratite kanal Pravi odgovor, ako ne pratite, zapratite obavezno, time pomažete naravno naš rad i hvala vam još jednom na pažnji i vidimo se uskoro.